nije sve ružičasto. Zaista ima jedan manji, ja bih rekla, broj, da kažem, tih nekih oportunističkih inicijativa koje su danas se bave ekologijom, sutra se bave ovim, prekosutra se bave onim. Stvar je u tome što čini mi se da je dobročinstvo mnogo više prisutno svuda oko nas, nego što mi možda u nekoj svakodnevnoj žurbi, gužvi, životu i obavezama uspevamo da primetimo. I mi to želimo da promovišemo zato što to daje primer drugima. Kad drugi vide da to tako može, mora, treba, onda i drugi malo, da kažem, pažljivije promišljaju, a nije ono kao, ok, sad ću malo tebi i onda to nekako ode u vetar. Ogromna sredstva građani doniraju. Po prvi put građani više doniraju nego ceo poslovni sektor. Vrlo je zanimljivo da u tom nekom civilnom okruženju jako puno žena, pogotovo na lokalu. Ja ne mogu to dovoljno da podvučem, zato što očekivati da ti jednokratno podržiš jedan projekat i da to sutra leti i da, mislim, kako kažem, perpetuum mobile još niko nije izmislio. To je stalni posao i to je u stvari kreiranje jednog okruženja. Mi od države naše ne dobijamo sredstva. Jer sredstva koja su i na raspolaganju su takva da ili mi za njih ne želimo da konkurišemo, jer bismo time bili konkurencija ljudima koje podržavamo. Pa da. Ili su jednostavno u nekim oblastima u kojima mi nismo prisutni. Ove lokalne inicijative po meni pomažu da ljudi ne odlaze. Ako meni tako deluje kao građanki ove zemlje, da ti sad pokušavaš nekoga iz Kalifornije da vratiš. Aj prvo da neko iz Smedereva ne ode. Ali to je stvarnost koju mi živimo. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što nas gledate, što nas slušate. Hvala vam, preporučite nas prijateljima, naročito onima koji kažu da više ne gledaju televiziju. Ostavite neki like, share, subscribe, ostavite neki komentar, šta je ono što sam mogao da pitam, a što eto nisam. Želim na početku da se zahvalim i svim onima koji nas podržavaju. Prvo vama koji nas podržavate preko Patreona, preko PayPala, a onda i našim sponsorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim prijateljima. Ukoliko želite da imate espresso, da meljete kafu i da imate sjajan svež espresso u svojoj kancelariji ili svojoj kući, linkovi do Beansa su u opisu podcasta. Takođe, naš drugi sponsor je MVP Workshop, to je studio u Beogradu koji radi neka od najnovijih rešenja na blockchainu i praktično kreiraju budućnost interneta u Srbiji. Stalno su u potrazi za ljudima, možete raditi od kuće sa njima na nekim projektima, kontaktirajte ih, linkovi su takođe u opisu podcasta. Moja današnja gošća je moja prijateljica iz Trak fondacije, Biljana Dakić-Đorđević. Dobrodošla. Bolje te našla. Sam potrefio prezime. Da. Sam uvijek mi ono, da je problem, malo sa dva prezime, ne znaš, i onda razmišljam kao, naravno dizajner, kao, jao, kako ću da složim prezime, znaš, ono kao bez crtice, ime. Bez crtice, tako je po novom pravopisu. Stvarno? Da. Ja nisam znao. Da. I bez crtice, znači. Pa da, meni stoji na nekim mrežama, verovatno, još su, od tadi bilo bez, a novi pravopis kaže bez. Ali moraju dokumenta da se menja? Ne, no, tamo je već bez. Pozvao sam te zato što se složilo se nekoliko stvari. Prvo, ti si mi na spisku, ono, kada sam počeo, pravio sam spisak 100 ljudi sa kojima želim da razgovaram i onda su mi tu bili svi prijatelji sa kojima sam radio, neke super stvari, između ostalog svi Erste mentori. Aha, A sa druge strane, jako mnogo se priča trenutno o civilnom sektoru. Uh-huh. Prošli su izbori i bilo veliko pitanje kao da li je nestao civilni sektor u Srbiji, nevladine organizacije i ostalo. I onda kroz nekoliko podcasta se provukla priča kako je jako teško doći do finansiranja svega toga. Sa druge strane, znam koliko vi radite u tom domenu, znam koliko, ja sam jako dobar sa ljudima iz Katalista, znam da sarađujete i znam da pratite filantropiju. Sad mi je super povod, Virtus nagrada, 15 godina Virtus nagrade za filantropiju, to mi je bio super povod da te dovedem i da onda pričam o svemu tome, a ono što će verovatno
gledaoce, slušaoce najviše zanimati, to je kako, ako imate neku dobru inicijativu, kako dođe do novca. Ja mislim da to je nešto što interesuje sve. Recimo prvo za Virtus, upravo je završena, dodeljene su nagrade, kako to sve prošlo? Prošlo je odlično, hvala ti još jednom na pozivu. Nama je zaista divan povod da svake godine možemo da najbolje i najistaknutije filantrope u prethodnoj godini nagradimo i u stvari odamo im priznanje i ukažemo zahvalnost za sve što su uradili. 12. aprila smo ove godine dodelili nagrade najboljim filantropima, korporativnim i individualnim, za dostignuće u 21. godini. Nažalost, zbog ove pandemijske situacije, ovo je bila druga godina za redom kada smo, da kažem, virtualno dodeljivali nagrade. Kako to izgleda? Pa izgleda tako slično kao ovaj podcast studio. Pravimo se da je uživo, a onda u stvari to snimimo. Šalim se. Mi smo obično pravili godišnje ceremonije i to je uvek divna prilika da se ljudi okupe, da se zagrle, da međusobno čestitaju, da podele tu dobru energiju. I zagrljeno isto. Upravo. Kako kaže naša dugogodišnja predsjednica Virtus žirija, Radojka Nikolić, dobročinstvo je jedina stvar koja se uvećava davanjem. Znači, što više dajemo, sve više se to uvećava. Da, ima ono čuveno sa deljenjem, mada je tu i ljubav i sreća i ima još nekoliko kao stvari koje se deljenjem povećavaju. Jeste, pa da, ali dobročinstvo, nakon... ja mislim, da. Sve to uključuje i tu ljubav i sreću. Pa ne, ali ja stvarno kao neko ko, ne samo što da kažem profesionalno radim u toj oblasti, nego se trudim i ja lično da podržim neke inicijative za koje mislim da su vredne pažnje. A hvala Bogu, danas zahvaljujući tehnologijama čovjek može to da uradi za 5 minuta preko telefona, internet stranice i bilo čega. Zaista ta radost davanja, ja mislim, je mnogo veća nego kad čovjek nešto primi. Mislim, zato što znaš da učestvuješ u nekoj sjajnoj priči, da si deo neke šire zajednice koja nosi odgovornost za neke pozitivne promene. Tako je krenuo i Virtus pre 15 godina. Znači, meni je teško da poverujem da je već prošlo punih 15 godina. Mi smo stvarno bili u tom smislu pioniri. Bilo što je teško raditi 15 godina. Pa jeste. Kako, šta znači filantropija, da nije možda filatelija? To je tad bilo bukvalno aktuelno. A mi smo baš namerno gurali. Pa da, naša zemlja tradicionalno, da kažem, ima jedno nasleđe zadužbinarstva i dobročinstva. I to uopšte nije sporno. Ali nekako verovatno i ovim nekim ranim godinama socijalizma i svega toga. Aha. To se negde, da kažem, kulturološki, da, iako, mislim, ja stvarno ne mogu da zamislim, ajde se setim onih radnih akcija i svega, to su volonterske akcije, malo prinudne volonterske, što je oksimoron, prinudno volonterska, ali shvatiš što hoću da kažem, znači, pojam javnog dobra je nešto što, ja mislim da je jako važno da osvestimo i da negde i u krajnjoj liniji vraćamo, ako već nije bilo neko vreme prisutno, da osvestimo da je to neophodan deo nekoga, da kažemo, javnog diskursa, priče o društvu u koje želimo da gradimo, o zajednici u kojoj želimo da živimo. Prosto da ljudi se trude da ni ono, sredio sam se super stana, baš me briga kako mi izgleda ulaz, nego kako izgleda i moja ulica, kako izgleda moj komšiluk, kako ja mogu da pomognem da neko ko ima nešto malo manje, da kažem, dođe u neku bolju situaciju. Imaš i tu čudnu, ono, taj čudan osjećaj ljudi, kao što bi sad tebi neko dao? Stvar je u tome što čini mi se da je dobročinstvo mnogo više prisutno svuda oko nas nego što mi možda u nekoj svakodnevnoj žurbi i gužvi i životu i obavezama uspevamo da primetimo. Jer upravo iz razloga što mi se bavimo traganjem za
za tim dobrim delima, to nam je onako i neka maksima Virtusa u poslednjih nekoliko godina, da dobro ne ostane skriveno. Mi shvatamo, znamo i da kažem iskustvom ovih 15 godina, a svake godine ponovo dodatno otkrivamo do koje mere je to sve prisutno. I to ne samo da kažeš negde od strane onih za koje pod znakom navodnika znamo ili pretpostavljamo da imaju, znači velike kompanije, uspešna preduzeća, različite vrste, da kažem, mogućnosti koje poslovni sektor nudi, jer kad kažemo filantropija, to želim odmah da razjasnim, mi se prevashodno fokusiramo na davanja, da kažem, privatnog sektora i građana. Znači, to što država izdvaja, to država izdvaja, to nije filantropija, samo da se to razumemo, jer mislim da tu isto neki ljudi... Njen posao. Pa to je njen posao, upravo tako. Mislim, mi svi kao građani plaćamo neke poreze, neke doprinose, to se posle nekako raspoređuje, iz toga se dodeljuju određena sredstva, subvencije, donacije i tako dalje, ali to nije to, to nisu, nije država, da kažem, neko ko zarađuje novac, država prikuplja novac i dalje ga distribuira, mislim, državne institucije. Znači, pričamo o profitu, odnosno delu prihoda koje kompanije i mala preduzeća izdvajaju, pričamo o ličnim prihodima građana koje onda oni po svom nahođenju ulažu u nešto ili ne mora to biti novac, to može biti bilo šta što je usluga, vreme, znanje, znači to je... Neki resurs koji imaš. Apsolutno. Da, to je bilo... To sam ja pre dosta vremena gledao neka predavanja na tu temu, kao ili imaš resurs ili si resourceful, kao snalažljiv, pa onda možeš da se snađeš da pozoveš ljude u pomoć koji imaju resurse za neke stvari. Apsolutno, i meni se čini da sad, zahvaljujući, mislim, iako stvarno nisam ni na koji način stručna u toj oblasti, zahvaljujući modernim tehnologijama, društvenim mrežama i sve ostalo, danas je na neki način mnogo lakše barem u nekim situacijama okupiti zajednicu da nešto uradi, pozvati na neku akciju, nego što je verovatno možda nekad bio slučaj. Kad su velike sredine u pitanju, u malim sredinama ljudi se znaju pa se znaju i to je mnogo, da kažem, organski, ako mogu tako da kažem. Nego da se vratim na ovu priču o dobročinstvu. Prosto mi smo prepoznali da svake godine to ne da, da kažem, ima neke neke fluktuacije, nego stvarno je stalni neki porast i u iznosima i u inovativnosti, različitim vrstama akcija, i ono što je u stvari nama najnegde, kako kažem, najlepša stvar i nešto na što ljudi najviše reaguju kad gledamo koliko se prati, recimo, u javnosti ko su dobitnici Virtus nagrade, kad snimamo te uspešne priče i tako dalje, ljudi reaguju na ljudske priče u smislu pojedinaca. Šta jedan pojedinac koji možda ima neka sredstva, a možda i nema, nego kuva za siromašne, pomaže deci bez roditeljskog staranja tako što volontira, nosi odeću, prikuplja. Mislim, na najrazličitije moguće načine se ljudi angažuju. Pravi namještaj od roditelja. Pravi namještaj. Mislim, zaista na najdivnije načine. Ljudi na to stvarno divno reaguju i onda smo mi u stvari i transformisali nagradu Virtus kao nešto što je počelo još 2007. kao nagrada za doprinos kompanija, malih srednjih preduzeća. Pre nekoliko godina smo u stvari uveli te individualne nagrade. I one su zaista prepoznate kao neki, da kažem, ono, višnja na torti ili trešnja, ne znam već šta se stavlja, ko šta voli, slano ili kiselo, slatko ili kiselo. Dodatno smo, recimo, od ove godine uveli i kao jednu od zvaničnih kategorija, malo smo promenili kategorije, nagradu za mladog filantropa. To je u prethodnim godinama bila specijalna kategorija, ali smo shvatili da iz godine u godinu primamo sve više i sve zanimljivije prijave i to smo uveli sad kao stalnu kategoriju, jer na taj način zaista želimo da odamo priznanje svim tim mladim ljudima koji bi, kako možda neko zamišlja, mogli da vise po kafićima, da se fokusiraju samo na neki svoj privatni život i tako dalje. Znači, ljudi
brda pomeraju, zaista. I na neki način koji je možda ad hoc, kao što recimo za prethodnu godinu imali smo, dok je još bila specijalna nagrada, čuveni tandem Selma i Nerma iz Novog Pazara, koje su devojke prikupile, ja mislim, preko 40.000 evra u ono vreme pandemije, znači za podršku najsiromašnijima, pomagale su samohrane majke i tako dalje. Mislim, dobro, imali su neke preduslove, imali su odličnu očiglednu mrežu na terenu, imali su jaku dijasporu i tako dalje, ali dve mlade žene u vreme pandemije... Pomerili vrt, što ti kažeš? Bukvalno. Ove godine je nagradu dobio Miloš Perić, koji je recimo izabrao potpuno drugi put. On je odlučio da... da kažem, ide tim nekim institucionalnim putem i osnovao je fondaciju 1%, jer smatra da ljudi, svako može da donira 1% svog novca, svog vremena, svog znanja i oni pomažu mlade talente i stvarno svaka čast. A to ide 1%? Da. 1% Interesuje me da li je i za 1% najboljih ono naučnika i ostalo. E vidiš, to je odlično pitanje. To bi vredilo pitati i Miloša. Hoću, ostaćeš mi kontakt. Pa ću ga pozvati. Šta je meni recimo interesantno, da sam ja recimo kroz Virtus čuo da je nagradu ove godine dobila jedna vršačka mala firma koja je ono fast food, za koju ja nisam čuo. Tako da vaš slogan da dobro ne ostane nepoznato, da bude vidljivo, se stvarno ostvario. Jer ja sam, dobro, ja sam u vršcu turistički poslednjih 20 godina samo kad posetim porodicu i prijatelje. Ali nisam ono u dnevnom smislu u Vršcu, ali eto, ja sam prvi put čuo kroz Virtus za kompaniju iz svog grada, za firmu iz svog grada. Pa eto, znači nije dobro ostalo skriveno i to mi je baš, baš drago. I bili su otac i sin, pošto je to porodična firma, Fast Food Smerdov iz Vršca, na dodeli nagrada. Pogledao, i meni je mnogo žao, baš zato sam rekla ovo virtualna dodela, jer u nekom, da kažem, standardnoj situaciji ja verujem da bi sala u kojoj bismo organizovali dodelu nagrada zaista bila na nogama. Jer kad ti pogledaš da su to ljudi koji su, pa ja mislim, skoro 200.000 evra, 21 milion dinara, ako se ja dobro sećam, novca direktno uložili u pripremu hrane, doniranje vrtićima, školama, deci bez roditeljskog staranja. Zaista, mislim, to su priče stvarno od kojih onako ti je i toplo oko srca i staje dah i kažeš, pa dobro, šta ja mogu da uradim? Šta ja mogu, evo ja, šta god da radim, šta bih ja kome bih ja mogu da pomognem? Ljudi, da se vratim na ono što sam pomenula, koliko je dobročinstvo prisutno. Naši kolege iz Katalista, koje si ti pomenuo, svake godine rade analizu, odnosno pripremaju izveštaje o stanju davanja u Srbiji. I ne samo u Srbiji, nego i širom regiona. Znam, trenutno rade na novom izveštaju i čekam da završe, da zovnem i Miloša upravo, da pričamo. Upravo, znači, oni su izmerili, a to su samo verifikovani podaci kroz medije, to im je metodologija, jer ne postoji centralna baza zbog poreza, mislim, poreskog sistema. Ima tu puno prostora za unapređenje. Sve u svemu moramo se nekako dovijati. To je minimalna suma koja je verifikovana, nekih 40, mislim, oko 40 miliona. Stvar je u tome što više od pola toga je otišlo za podršku lečenju bolesne dece. To su sve građani dali. SMS. Me interesuje još uvijek, znači... Možda, hoću da kažem do koje mere ljudi žele da pomognu. Da. I okej, ovo su neke, da kažemo, ekstremne situacije u smislu svako želi da, kako kažem, da mu dete bude zdravo, da pomogne drugom detetu da bude zdravo. To, mislim, to nije sporno. Svi hoće da pomognu. Apsolutno. Da. E sad, ono što mene interesuje u stvari je fundamentalno, da li porast broja dobročinstva je ispraćen i porastom ozbiljnih problema koje nam se dešavaju. Da li je sve veća i veća potreba
za pomoć i da li, kako je kriza sve veća i veća, kako je društvo u sve većem i većem problemu, znači da li je ta potreba za većim za većom nesistemskom aktivnošću, da kažem, da li je neophodna? Pa, sigurno je neophodna. Mislim, uvek se kaže da su potrebe veće nego što su mogućnosti. Ja verujem, odnosno znam opet iz nekih, da kažem, profesionalnog prosto delovanja i praćenja određenih stvari, da većina ljudi deluje i pomaže u svom neposrednom okruženju. Znači, od malih srednjih preduzeća do velike kompanija. Znači, prosto žele da zajednica u kojoj posluju ili u kojoj žive bude bolje, živi bolje i tako dalje. Kriza je nametnula, da kažem, nove stare potrebe. U smislu da je u trenutku kad je, recimo, došlo do pandemije, mi znamo iz izveštaja organizacije koje podržavamo na terenu, da su fondovi za podršku, recimo, dnevnim boravcima deci sa posebnim potrebama, nekim gerontološkim uslugama, najrazličitijim stvarima, mislim, tako nekim jednokratnim davanjima od strane države stala. Mislim, iz, ajde kažemo, donekle opravdanih razloga, utoliko što je bilo neophodno sad sve usmeriti na borbu protiv pandemije, te neke urgentne mere i tako dalje. Ali ti ljudi su dalje imali svoju potrebu koju je neko trebao da reši preko noći i tu je, tu priču o filantropiji u stvari povezujemo i sa pričom o tome šta, gde je civilni sektor, do koje mere je prisutan, do koje mere je podržan. Organizacije na terenu su bile ono što se zove na tečnom srpskom first respondents, znači prvi su pristupali u pomoć kad kriza izbije. Zato što nisu morali i nisu želeli da čekaju da neko uradi procenu situacije, da o tome napiše neki izveštaj, da to neko pogleda, da neko napiše. Išli su od vrata do vrata. Naše kolege, recimo, iz asocijacije Duga, iz Šapca, ovog prilikom ih najtoplije pozdravljam, zato što su stvarno primer jedne sjajne lokalne organizacije koja je izrasla u relevantnu organizaciju na nacionalnom nivou, koje konsultuju svi od državnih ministarstava do UN sistema i tako dalje. Zato što, a da ne pričam šta su uradili u svojoj lokalnoj samoupravi, oni su ljudi išli od vrata do vrata, pitali šta vam treba, najugroženije svoje sugrađane, i tu pomoć su obezbeđivali. Tako da, mislim, eto, njih sam navela kao konkretan primer nečega što je u tom trenutku se dešavalo i dešavalo se u celoj Srbiji. S jedne strane su se organizacije našle u problemu, a sa druge strane je bilo jako puno mogućnosti da nešto zaista i konkretno urade. E sad, nije uvek verovatno bilo podrške, ali evo, recimo, da se vratim na Virtus. Zato mi je važno pričam sa tobom, zato što ti to dugi niz godina radiš. Da. Opšte je poznato da se mi uvek iscimamo kada su poplave, kada su zemljotresi, kada je pandemija, kada smo u nekom ambijentu, kada smo prosto okrenuti jedni ka drugima. I sad, ono što je meni važno jeste što postoje te neke dugoročnije potrebe i postoje te neke potrebe kada stvarno je ono, haos i kada moraš da se grupišeš sa nekim i da pomogneš. Zato mi je važno otprilike da pričam sa tobom, zato što ti imaš kompletan pregled ove cele priče. Pa, mi kao fundacija, a verujem da i drugi, da kažem, imaju taj pristup u određenoj meri, tragamo, kad pričamo o dobrim delima, za primjerima pre svega strateške filantropije. Šta to znači? Ovako zvuči možda rogobatno. Ljudi, odnosno, ajde da kažemo, kompanije koje kod nas dobijaju nagradu, a Virtus je zaista uspeo da i izgradi i zadrži i reputaciju i poželjnost, što bi se reklo, je uvek prepoznaje, ne gleda samo iznos, recimo, određenog davanja ili, ne znam, neku sad specifičnu ciljnu grupu, nego do koje mere je taj pristup bio strateški, do koje mere on odražava jednu promišljenost koja stoji iza tog procesa. E sad, jasno je da velike kompanije imaju resurse i resourceful su da to što imaju usmere na strateški način.
I mi to želimo da promovišemo zato što to daje primer drugima. Kad drugi vide da to tako može, mora, treba, onda i drugi malo, da kažem, pažljivije promišljaju, a nije ono kao, ok, sad ću malo tebi i onda to nekako ode u vetar. I to se i vidi. Recimo, mi smo prošle godine, znači za 2020. dobitnik nacionalne nagrade je bila MK grupa, koji su, ne samo što su ogromne sredstva uložili u zdravstveni sistem, nego su to prosto radili na jedan sistematski način. Ove godine glavnu nagradu je dobio Schneider Electric i mnogo nam je drago što su dobili, zato što prosto oni su recimo jedna od tih novih lica filantropije. Ima jedna grupa, ajde kažemo šira grupa, ali ne toliko brojna, nažalost, kompanije u Srbiji koje su zaista šampioni i koje na neki način, neću kažem da se vrte, jer to zvuči negativno, nego prosto ne može da prođe par godina, a da opet nekako oni ne dođu u sam vrh. Neke su multinacionalke, ali neke su domaće kompanije, kao što recimo MK ili Delta, tako da ja se nadam da je okej da pominjem njihova imena ovde iz prostog razloga što vrlo često, i to je isto jedan od problema. Ja bih volio da se priča mnogo više o društvenoj odgovornosti, čak sam jedno vreme i gurao i onaj sajt koji se time bavio. Ono što je baš upravo, imam utisak da upravo to da dobro bude vidljivo, neophodna vidljivost svih tih stvari, to je sa jedne strane. Sa druge strane, ono što mene interesuje jeste i regulativa, da li uopšte, da li te kompanije imaju neki finansijski benefit. Ja znam da u inostranstvu često postoje razni sistemi poreskih olakšica za ljude koji pomažu, ja mislim da to kod nas ne postoji uopšte. Postoji, ali se jako malo koristi. Što je dokaz da prosto ne postoji podsticaj da se koristi. To što znači da sve te kompanije, praktično sve što rade iz najbolje namere, direktno na svoj trošak, bukvalno vade iz svog džepa. Ja mislim da tu, kako kažem, dvojaka je stvar. Kompanije, pored zaista želje da nešto dobro urade za svoju zajednicu, to je negde postao, ja mislim, sad već duži niz godina i deo nekog, ajde kažemo, poslovnog, neću, bontona, ali nečega što je u stvari, što se više čak i ne, možda i ne koristite u konceptu društveno odgovornog poslovanja, nego to je održiv biznis. Mislim, prosto ti, to je nekako, većina kompanija ima svoje određene ciljeve, targete koje treba da dostigne, prate recimo stvarivanje, na koji način doprinose ciljevima održivog razvoja. Sve to je nekako povezano u jedan integrisani sistem novih politika, angažovanja, mimo onoga što je, da kažem, njihov neposredni biznis. I onda i ono što ulažu u zajednicu vrlo često je u vezi sa tim neposrednim biznisom. Zato što je, kako kažem, deo jednog integrisanog sistema gde oni, mislim, neće sad baviš se nameštajama, ulagat ćeš, ne znam, u proizvodnju cveća. Mada možda čak i to možda ima veze. Mislim, ovako sam... Dobro, da, znam, recimo Kemofarm fondacija imala svoje programe kojim je hendlovala stipendije za decu kojima je dodavala, pa je to generalno bilo nekako upakovano. Jeste, Kemofarm je jedna od domaćih kompanija, mada su oni sad deo ove velike nemačke grupe, koja dugo godina, mislim da skoro 30 godina, oni imaju, ili više od 30, proslavili su pre neko, sad skoro su proslavili 30. godišnicu, imaju svoju korporativnu fondaciju. Da. I ta fondacija je u posljednjih nekoliko godina zaista postala izuzetno vidljiva u javnosti i čak i dobila brojne nagrade, uključujući nekoliko Virtus nagrada. Ove godine su dobili specijalnu nagradu za najinovativniji projekat, jer su radili ovu kampanju Nesalomivi, koja je jako obratila pažnju na probleme mentalnog zdravlja, naročito da kažem, uslovima pandemije. Pre neku godinu, ako se sećaš, oni su imali kampanju vezanu za doniranje organa. To je bila jedna od najzapaženijih, ja mislim, kampanja ne samo te godine, nego i nekih narednih godina. I stalno, ti si u pravu, to što rade ima veze sa njihovim neposrednim biznisom. Delta je sad već nekoliko godina ima jako dobar projekat koji se zove Naše selo. I oni bukvalno dižu ta sela na noge.
jer obezbeđuju ne samo novčana sredstva, nego zaista imaju jedan strateški promišljen pristup i mogućnost finansiranja i edukacije ljudi na selu kako da u stvari unaprede svoj život. To vezuju za, recimo, sigurno sad to vezuju na primjer za Deltu Agrar, mislim, koja je vrlo, zato što je njima stalo da, kako kažem, prosto to svoje znanje podeli i tako dalje. Mi smo imali priliku s njima pre nekoliko godina da sarađujemo kroz program koji se zvao Zasad za budućnost, i ti prosto vidiš koliko je taj pristup zaista promišljen i strateški. E sad, mala i srednja preduzeća možda malo manje imaju tu priliku da kažem, imaju te dugoročne planove i ne znam nija šta, ali opet evo, Fast Food Smerdov, oni su donirali hranu. Da, da. Prošle godine CCS Solutions, mislim se zove kompanija, oni su 11% svog ukupnog prihoda donirali. Čoveče. Ljudi prave maske, medicinska pomagala, to je baš bilo aktuelno u vreme pandemije, 11%. To je stvarno za orden, ne samo za Virtus nagradu. A čekaj, reci mi, video sam tamo da Smerdov je distribuirao i neke stvari koje, kad kažem stvari, mislim na hranu, koju je tipa, to je isto saradnja, sad plašim se da ne kažem pogrešno sa kojom kompanijom su direktno sarađivali, ali recimo, imam utisak da mali i srednje preduzeća, mali i srednje firme mogu da sarađuju sa velikim sistemima, naravno, nekad da budu praktično ispostava na terenu. Pa svakako, mislim, ja sad ne mogu da tvrdim, ali puno malih srednjih preduzeća su uključeni u lance dobavljača velike kompanije. Da, da, da. I vrlo često u stvari ti lanci dobavljača su, kako kažem, mnogo je važno i velikim kompanijama da pokažu da njihovi lanci dobavljača ispunjavaju određene uslove, da su angažovani u zajednici. Sve to deo te priče o održivom biznisu. Prosto kao u školi, mislim, evo ja iz neprofitnog sektora komentarišem poslovni sektor, ali hoću kažem, neko te procenjuje, oni se međusobno, znaš, kad si u određenom ajde kažemo branši, onda se porediš sa drugima. Aha, šta je druga kompanija uradila? Recimo banke međusobno, kako ja mogu da budem bolji, kako ovako. Mislim, jedni od drugih uče, imaju obaveze izveštavanja, to su sad obaveze. Naša država je prihvatila, to je bila i evropska direktiva od pre nekoliko godina, a sad je uvedena obaveza nefinansijskog izveštavanja. Znači, velike kompanije moraju da rade nefinansijsko izveštavanje. Znači, mimo onoga što predaju završene račune i sve ostalo, šta su sve tu uradili? I to je sad, kako kažem, svima je stalo da taj izveštaj bude sadržajan i da se pokaže do koje mere su angažovani u zajednici. Jer je to deo neke ukupne procene, ajde kažemo, boniteta kompanije. Mislim, to malo razbija onu priču o surovom biznisu, da, pa naš, sigurno, take the money and run i tako dalje, mislim. To je evidentno, kogod bilo gde zagrebe, znači to se vidi. Jest. Ono što je meni interesantno, što ne postoji trenutno, bar ne u nekom većem obimu, to je udruživanje međusobno kompanija. Kao da svaka kompanija nekako za sebe želi da drži. Možda se nekad desi da dve kompanije iz različitih kategorija se povežu međusobno oko nekog projekta, ali uglavnom što se tiče te neke filantropije i svojih nekih programa društvene odgovornosti, teško da vidiš da više od nekoliko kompanija kažu, sad je ovo super važno za ovu godinu, ajde da svi zagrunemo u istu priču. Pa i da i ne, ne bih se baš u potpunosti složila. Naravno, svaka kompanija ima svoj plan, svoju strategiju, svoje ljude koji rade, svoje prioritete, svoju, da kažem, branšu u kojoj deluje. Jedni od drugih uče, gledaju, porede se i tako dalje. I u tom smislu to jeste pristup, znači, svako za sebe. Međutim, već značajan broj godina kompanije su itekako aktivne kroz različite privredne komore, udruženja, naše kolege iz Smart Kolektiva koje već, ja mislim, 15 godina vode forum za odgovorno poslovanje. Trak fondacija je bila jedna od 13, ja mislim, bilo 14 osnivača
ponovnog, da kažem, osnivanja Srpskog filantropskog foruma. Mm-hmm. Znači, mi smo prva, Srbija je prva zemlja u regionu, osim Bugarske, koju, ajde, ne računamo, u Zapadni Balkan, znači od Slovenije do Grčke, koja ima uspostavljen filantropski forum, mm-hmm, kao formalno udruženje, u kome su kompanije, fondacije, udruženja, mislim, čak smo otvorili mogućnosti za ulazak nekih, da kažem, istaknutih pojedinaca, mm-hmm, jer se i broj takozvanih velikih donatora, pojedinaca, uvećava, samo još uvek, da kažem, nije to ni toliko, mm-hmm, vidljivo u javnosti, malo ljudi zaziru od pojavljivanja u javnosti. I tu se preduzima i mi smo uspostavili Nacionalni dan davanja, mm-hmm, pre nekoliko godina. 9. oktobar, rođendan Mihajla Pupina, našeg istaknutog naučnika i filantropa, je uspostavljen kao Nacionalni dan davanja i svake godine kompanije zajednički organizuju akcije. Savet za društveno odgovorno poslovanje Privredne komore Srbije takođe, mm-hmm, se dosta aktivira u poslednje vreme. Hoću da kažem, možda je nedovoljno promovisano, ili ti slogan Virtus. Da, ali saradnja i tekako postoji i formalna, recimo mi kao fondacija se podržavamo kao sekretarijat, mm-hmm, neformalnu mrežu globalnog dogovora Ujedinjenih nacija. To je najveća svetska platforma za održivi biznis. Mm-hmm. Znači preko 15.000 kompanija širom sveta su, mm-hmm, članica, 60 i nešto lokalnih, nacionalnih mreža širom, mm-hmm, sveta. Kod nas u regionu postoji u Srbiji, u Hrvatskoj i u Grčkoj i u Bugarskoj. Mm-hmm. Evo, imali smo pre neki dan sastanak, pričali smo upravo o tom, da kažem, izazovima i prednostima nefinansijskog poslovanja, mm-hmm, i tako dalje, pošto je to sad aktuelna tema. Razmenjuju se stvari, uči se, razgovara se, dogovara se saradnja, i ono što je meni u stvari divno, što se otvaraju prostori, nisu oni još uvek značajni, ali postoje prostori za saradnju između poslovnog i neprofitnog sektora. I tu, mm-hmm, dolazim na ono što si ti ranije pominjao vezano za ulogu civilnog sektora. To postoji i prepoznaje se. Na nacionalnom nivou je to možda više, što bi se reklo, na ravne časti, kao neki partneri. Uh-huh. Na lokalnom nivou čini mi se da su lokalne organizacije još uvek manjih kapaciteta, pa nekako s nekim strahopoštovanjem, uh-huh, možda gledaju na biznis ili misle mi to ne možemo, kako ćemo sad s njima i tako dalje. Ali opet kroz neke mnogobrojne aktivnosti ili neke druge programe koje i TRAG organizuje i neke druge kolege, mi vidimo kako se i tu dinamika menja i koliko lokalne organizacije se obraćaju malim biznisima, štamparijama, kopirnicama, pekarama, računovodstvenim agencijama, mm-hmm, i predstavljaju im ono što rade i dobiju od njih ili novčana sredstva ili podršku za neke svoje akcije. Toga ima, mm-hmm, sve više i više. Nevidljiva filantropija, sitna. Pa, meni je žao što su nacionalni mediji ispunjeni, da kažem, dnevno-političkim temama koje jesu važne, ne odričem njihov značaj, da, o realitima ne bih, to isto dnevno-politička. Reality filantropija, recimo, da. Jedan specijalni kanal. Pa, znaš šta, mi imamo na neki način, mislim, nije to reality, nije, mislim, na taj način, ali recimo ovo što sad mi palo na pamet, ovo, kako se zove ova radna akcija. Ima, da, krovnu glavu, ili pa tako to, nešto. Pa to, da, evo, Tamara u akciji. Ne, Tamara u akciji, ovo što pravi kući. Jeste, ja. Mislim, ima neku šta, iteracija, da. Šta je to nego, da, upravo, čoveč. Upravo. Da, i to je super gledano. Jeste. Da. Mi smo sa jednom kompanijom napravili dogovor, nije baš da smo radili rip-off, ali smo napravili dogovor da na neki sličan, mm-hmm, model, kao što recimo Tamara i njen tim grade kuće pojedincima koji su zaista izuzetno siromašni, mm-hmm, i treba im podrška, da pomognemo, tako isto kroz građevinske radove, mm-hmm, da pomognemo
pružaocima socijalnih usluga na terenu. Znaš, da im recimo ako neko ima gerontološki neki centar ili dnevni boravak za decu ili bilo šta što je da kažem neka lokalna usluga, ovaj, da im ono, da im se opremi prostor i to. I onda nas je presekla pandemija. Da, tu su sad, se malo budžeti ovaj, sasekli, ali mislim ja sam ubeđena da to i tekako ima smisla i da ćemo to prvom sledećem prilikom. Kuvanje je jako interesantno kao reality program i kombinacija nekih javnih... Pa znaš da smo kuvali? Da, znam da jeste, ali kombinacija nečega ono kao lepi brka i ostalo, znači pa, tako neki fazon. Eto, pa bio nam i brka neki reality. Jeste. I ovaj, neka kombinacija sa kuvanjem za velike... Ovaj, za velike grupe, to je to me vodi, pa ne, ali to je baš bila je, i to ja mislim ne jedna akcija, to me vodi na ovu temu koju si pomenuo, a tiče se podsticaja. U prethodnih 3-4 godine mi smo bili članica neformalne koalicije i dalje smo, da kažem, koalicija nije umrla, živi i dalje, koalicija za dobročinstvo. Tako smo se nazvali, možda malo pretenciozno, ali prosto nam je bilo lakše da tako komuniciramo ka javnosti nego da citiramo naziv projekta, tako dalje. Znači tu smo mi, Fundacija Divac, Ana i Vlade Divac, Fundacija Catalyst Balkans, Smart Kolektiv, Privredna komora, Srpski filantropski forum, Forum za odgovorno poslovanje, nadam se nikog nisam zaboravila. I, okej, imali smo donatorsku podršku, hvala, sve super, ali smo zaista pokušali neke stvari da onako dignemo u oblasti filantropije, znači od toga da smo zavrtili ponovo Srpski filantropski forum, koji je na najrazličitije moguće načine pomagao od podrške, recimo, Petnici, opremanja osnovnih škola, do kupovanja onih malih robotića, mislim, za škole, do... šta je bila, ja sad sam zaboravila jednu akciju prethodne godine, ali poslednja godina je bila usmerena na donacije hrane. Zašto to govorim? Zato što smo udarili u zid. Zašto to govorim? 2018. Uspeli smo da ubedimo premijerku da osnuje, da kažem pod svojim nekim pokroviteljstvom, Vladin savet za filantropiju. To je jako važno, možda ovako zvuči suvoparno, ali mnogo je važno kad ti možeš da sediš za istim stolom sa donosiocima odluka u širokoj lepezi od Ministarstva finansija preko Ministarstva prosvete do socijala i tako dalje i da razgovaraš o ključnim stvarima koje su važne da ljudi u Srbiji, što pojedinci, što poslovni entiteti, dobiju te vrstu podsticaja. Jel činim nešto dobro za svoju zajednicu? Jel dajem neki novac? Jel volontiram? Jel delim svoje znanje? Hajde da se to prepozna. Hajde da mi se umanji porez. Hajde da dobijem neku drugu vrstu povlastice, kao što svuda u, da kažem, razvijenim... Ma i to sa hranom, to je glavni problem bio da se to PDV. Računa kao otpis, da ne mora da plaća upravo, PDV upravo. Na to što je poklonio. Jeste. Upravo najbesmislenija stvar. Jeste. Jedna od četiri, da kažem, ključne stvari kojima smo se kroz Savet za filantropiju, mnogo mi je baš važno da istaknem da je moguće uspostaviti... Jeste. Mi smo krenuli 2018. i on je funkcionisao. On nikad nije, da kažem, raspušten. On i dalje postoji, ali trenutno nije aktivan. Prestala je aktivnost praktično sa dolaskom pandemije, jer... vladine institucije prosto su se fokusirale na to i negde im je ovo, da kažem, bilo ovaj ne prioritet, iako ja mislim da je to prioritet svih prioriteta, jer malo pre si rekao, je li došla poplava, svi pomažu, je li došla pandemija, svi pomažu. Za vreme na početku pandemije Ministarstvo financija, odnosno Vlada Republike Srbije je po prvi put rekla ko donira zdravstvenom sistemu, znači kupuje opremu, daje sve što treba, ima pravo PDV da se ukine na tu povlasticu, na tu donaciju. Da, naravno. Međutim, to se odnosilo samo na donacije državnom zdravstvenom sistemu. Na naše predloge da se u takvu vrstu povlastica uvrste i Crveni krst, i banke hrane, i razni drugi nedržavni entiteti koji itekako pomažu u uslovima pandemije ljudima koji su najugroženiji,
nismo naišli na, na dobar ovaj odjek. Razumem da je komplikovano, razumem da je to... Daju ti prsti, hoćeš ako... Pa da, ali... A dobro, ali ja razumem, ovaj, igrom slučaja razumem, u tom domenu država njima to najlakše, u smislu ono, ja, oni to kontrolišu, naravno, to ide kroz trezor, da, sve meni jasno, ali, ovaj, kako kažem... Smisao nije dugoročna, ono, nije, nije dovoljno naći, široke, da... Zloupotrebe su uvek moguće. Znači, od toga da se ljudi švercuju svaki dan u autobusu i da im se može, ovaj, ali to nije poenta. Ne možemo se stalno izgovarati na zloupotrebe. Znači, nego treba nekako, ja mislim, da gradimo neki sistem koji je funkcionalan i gde određena rešenja mogu, pa to, da se primene. To ima, ima gomila stvari koje se u Srbiji ne, ne realizuje zato što može da bude zloupotrebe, znaš. Pa jeste. Doomsday scenario. Pa da, da, da. Pa jeste. On bi napravi onda kazne ogromne za zloupotrebe. Za PDV za hranu, evo konkretno za PDV za hranu, znači mi smo dali celu argumentaciju, radili smo cost-benefit analizu, pokazali smo do koje mere bi se povećalo doniranje hrane, a veliki sistemi već onoliko doniraju hranu. Pa da. Od, ne znam, Deleza pa nadalje. Prosto svi bi, svi bi bili na dobitku. Jer gde ide ta hrana? Ide, ide, mislim, ide između ostalog i državnim institucijama. Mislim, odnosno, ne državnim institucijama, izvinjavam se, nego od javnih kuhinja, od nekih, da kažem, institucija socijalne zaštite koje država finansira. Znači, okej, okay, možda taj PDV ne bi ušao u prihod, da, ali bi imao manji rashod. Mislim, treba stvari gledati integrativno. U Francuskoj, na primer, ne može kompanija da baci hranu. To je kažnjivo na temu kazni. Znači, mora da donira. A ona kad, mora da donira. Mora da donira. I kad kažemo, kad pričamo o donacijama hrane, pričamo o doniranju hrane pred istekom roka. Što ima još dodatni tu sad kod nas zakonodavno, upotrebiti do, najbolje upotrebiti do i tako dalje, jer ti imaš veliki, da kažem, velike kategorije hrane, testenine, pirinač, svašta nešto što... I nekoliko meseci nakon zvaničnog najbolje upotrebiti do, apsolutno ne gube svoje nutritivne vrednosti. Tako da nije, ma ona da, varijanta, ali fora, evo sad ali mi... Ali fora u ovom, u ovoj zloupotrebi, što ću ja da... A, znači, oni svi razmišljaju o zloupotrebi, da ću ja tebi nešto da prodam, a da onda kažem da sam to donirao i da u stvari... Ovaj, da u stvari zavrnem sistem. I svi su u tom fazonu kao, eto, to je sad sve zbog zloupotreba i mi... zbog zloupotreba se to... Razumem. Ovaj, jako je veliki problem što u većini donošenja naših zakona nijedan zakon se ne donosi sa najboljim namerama, nego se donosi sa, sa najgorim, sa sprečavanjem nekih ono, pravila i logika. To taj da je malo problematičan. Pa, znaš kako, razumem... Jako je važno, mi smo još pre nekoliko godina ovaj, kroz Savet za društveno odgovorno poslovanje Privredne komore radili analizu recimo šta se desilo u Hrvatskoj kad je tako nešto uvedeno. I videlo se da nije to baš išlo tako super jednostavno. Kompanije uopšte nisu, da kažem, troškovi koje su oni imali u smislu administrativnog praćenja, popisivanja, otpisivanja i svega ostalog vezano za donacije hrane, nisu bili mnogo manji od tog PDV-a koje su platili, razumeš, na tu doniranu hranu. Ali su morali da nađu način da, kako kažem, to nađe neki svoj put. Ja mislim da je strašno da u zemlji u kojoj procenjeno, ne znam, skoro pola miliona ljudi živi na ivici siromaštva ili ispod ivice siromaštva, gdje imaš tolike korisnike javnih kuhinja, ti spaljuješ, bacaš hranu. Mislim, to je ne samo društveni, ekonomski problem ili pitanje. Gubesmisec. To je ekološki problem. A da. Znači, uništavanje hrane je jedan od značajnih, da kažem, opasnosti za zaštitu životne sredine. Ti sad imaš cele pokrete, mislim, pre svega u razvijenim zemljama gde ima ta vrsta svesti, gde se, da kažem, taj cirkuliše hrana, ljudi ostavljaju po frižiderima, uzimaju, koriste, ne bacaju. Mislim, prosto, kako kažem, to je jedna vrsta odgovorne potrošnje. Ne kupujem više nego što mi treba, ne bacam hranu. I trudim se da nekako zatvorim taj sistem.
Ali kod nas za sada ne postoji ovaj, ta vrsta spremnosti i onda smo mi zato pokrenuli kampanju koju smo nazvali Spasimo hranu, spasimo humanost, sa idejom da s jedne strane promovišemo pitanje bacanja, odnosno ne bacanja hrane, da pre svega građane informišemo, da je to velika stvar i da nekako se i oni trude da što manje bacaju svoju hranu, ne mora se za praznike nakupovati po velikim ovaj, marketima i posle ne znamo šta ćemo s tim, pa ovaj, tamo negde čuči pored kontejnera, ali s druge strane u stvari da nekako posredno opet izvršimo dodatni pritisak na donosioce odluka, da u nekom narednom turnusu, ja se nadam, pre nego kasnije, razmišljaju o tome da se ukine PDV na donacije hrane pred istekom roka. Jer, kako kažem, stvarno, hajde da i za druge stvari učimo od boljih od sebe, ovaj, nego samo za nešto što je u mainstreamu nekih društvenih dešavanja. Reci mi, Vanja Petković ove godine dobila nagradu i organizacija Čepom do osmeha. Jeste, jeste. Pozdrav Vanji, pozdrav Novom Sad. Cijela ta ideja da čepovima možeš da pomogneš je bila malo čudna i ovaj, u samom početku i ovaj, danas u svakom vrtiću postoji mesto za skupljanje čepova, na svakom koraku možeš da pronađeš da podržiš kampanju, meni je to sjajno ovaj, šta su oni uradili. Hoću da deo razgovora, mislim da mi je Vanja tu super povod, kako da imamo više Vanja? Kako da imamo više takvih nekih organizacija lokalnih? Kako da više tih nekih stvari koje se dešavaju u Srbiji, koje su super, postanu vidljivije i da inspirišu druge da se pokrenu? Pa, Vanja je stvarno izuzetna. Ne znam koliko još Vanja možemo da imamo, ali ih imamo i te kako. Hoću da kažem da lokalni aktivizam je mnogo prisutniji nego što deluje možda ovako kad imaš perspektivu iz nekog velikog grada, bio on Beograd ili Novi Sad i tako dalje. Trag fundacija je osnovana pre sad više od 20 godina sa tom idejom da podržite male inicijative i zajednice, da praktično kroz podršku aktivnim građanima, koje uopšte ne moraju biti organizacija, skupi se komšiluk, neformalna grupa, oni prosto nekako svojim tim entuzijazmom, svojim aktivizmom menjaju tu zajednicu, menjaju na bolje. Identifikuju, znači, i taj smo pristup i zadržali. Znači, u većina naših programa ide za tim da prostor lokalnoj inicijativi da kaže ovo je problem u našoj zajednici. A ne da mi kažemo aha, ovo su sad važne teme, pa kako se vi uklapate u te kriterijume i tako dalje. Trudimo se da što šire nekako ostavimo kriterijume za prijavljivanje, za projekte, da onda ljudi sa lokala kažu aha, čekaj, ovo naš problem se možda se uklopi ili ne mora uopšte se uklapa jer nema, da kažem, te tematske neke ograničenosti i to se u stvari pokazalo kao odličan pristup. Zato što u nekom selu problem će biti nedostatak zajedničkog igrališta ili nekog malog doma kulture. U nekom drugom mestu problem je, ne znam, skladištenje otpada. Na nekom trećem mestu problem je gde će mladi uveče, treba im obezbediti neki javni prostor i tako dalje. Znači, na najrazličitije moguće načine od gradskih do seoskih sredina, od mladih ljudi koje podržavamo, pa do, da kažem, samačkih domaćinstava u nekim zabačenim selima gde je njima potrebna neka gerontološka podrška, da im neko ode kod lekara, da im nabavi hranu, da ovo, da ono, pogotovo u nekim zimskim uslovima. Trudimo se da ostavimo prostor za te inicijative i njih zaista ima. U našoj zemlji je zvanično u APR-u, zvanično, registrovano, ja mislim sad u ovom trenutku, skoro 40.000 udruženja. Ok, tu su i neke razna sportska udruženja i tako dalje, lovački savezi, ali kad to sve odbaciš, opet je taj broj jako veliki,
u odnosu na to koliko zaista udruženje je aktivno na terenu, ali pokazuje da ljudi prepoznaju da to vrsta, vrsta udruživanja nešto znači, da kroz to, to udruživanje nešto može da se postigne, da neki cilj da se ostvari, da nešto uradiš, da kažem, mimo nekog ono, posla, škola, država. I iako je ovaj prethodni period bio i period krize, iako se stalno organizacije na terenu suočavaju sa nedostatkom sredstava, meni se čini da postoji sad već jedna ozbiljna generacija organizacija, ako tako mogu da nazovem, koje duže od 20-30 godina funkcionišu u zajednici i pružaju određenu vrstu usluge, određenu vrstu podrške. Evo recimo organizacija iz Novog Sada takođe, pozdravi njima, Centar Srce. Da, da. Oni su, mi smo recimo njih podržali ove godine kroz jedan naš program, a zanimljivo je da su oni organizacija koju je TRAG, tadašnji Balkanski fond za lokalne inicijative, tako smo se zvali do 2013. godine. To je prva organizacija koju smo ikada podržali. Čoveč. Evo, za 20 i koliko, 2-3 godine se zatvorio krug. Njih smo zvali na našu proslavu naše 20-godišnjice krajem 19. I ovaj, zaista nam je nekako... Da, oni su dalje... postavili 90. koliko se ja 91. sećam kraje. 91. Da, da, da. Znači, sećam se srca. Mi sad u, da kažem, svakodnevnom svakodnevnom javnom prostoru prepoznajemo do koje mere rešim problem mentalnog zdravlja. Prepoznajemo probleme sa suicidom. Prepoznajemo značaj prevencije. Mislim, o tome se priča, čitaš članke, evo, Hemofarm je napravio sjajnu kampanju i tako dalje. I ozbiljan problem. Ozbiljan je problem. Ima ona, kako se zove, nije ni važno, postoji ta teorija da čak u javnosti ne treba puno pričati o primjerima suicida, jer onda poveća broj. Znači, i onda još je, ono, bukvalno je minsko polje. Biti dovoljno oprezan i zato je takva organizacija kao Srce koja okuplja baš ljude koji su stručni, fenomenalno. Ali je fenomenalno da ti imaš organizacije koje još iz, da kažem, kasnih 80-ih, ranih 90-ih funkcioniš u zajednici, a imaš sve više i nekih novih organizacija koje su, evo sad, 4-5 godina funkcionišu, koje su izrasle na nekom talasu, sad je recimo vrlo aktuelno pitanje zaštite životne sredine, odnosno zagađenja kome, da kažem, živimo, ono, zagađen nam je vazduh, zagađena nam je voda, zagađena nam je zemlja i sve više, to je bio jedan talas prije jedno 10 godina i sad ponovo, ovaj, sve više lokalnih organizacija koje na to obraćaju pažnju. Ali, kad ste pokrenuli ovaj ženski program? Ženski program mi radimo od 2015. godine. Znači sad već sedmu godinu. To je sad super aktualno. Mislim, ne super aktualno, nego valjda. Ali evo, ono, i to je recimo zanimljivo. Možda je to isto i pandemija, ono, podigla još veći haos. To je recimo zanimljivo. Pitanje, kad kažeš, mi podržavamo ženske organizacije ne samo u Srbiji, nego i u Bosni i u Crnoj Gori. Dobro. Više od 40 i više organizacija i mreža organizacija. I jako je važno da istaknem, to su zaista ženske feminističke organizacije. Većina njih je fokusirana na pitanje borbe protiv nasilja, rodno zasnovanog nasilja, i borbe protiv različitih oblika trafikinga, koji se, da kažem, menja na najstrašnije moguće načine. Astra, i danas što funkcioniše kad već pričamo o velikim organizacijama. Apsolutno, da. Ali hoću kažem, recimo, trafiking koji je vjerojatno u našim glavama se više vezivao za neke, ono, pruženje seksualnih usluga, ne znam šta, ti sad imaš radnu eksploataciju na najstrašnije moguće načine i to je trafiking. Mislim, pa da. Svedoci smo šta se, da kažem, u medijima objavljivalo u posljednje vreme, čiji radnici, gde, kako i tako dalje. Mislim, radna prava, žene koje sede po 12 sati ne mogu da odu na pauzu, ne plaća se, mislim, da, kako kažem.
A da ne pričamo o ovim migracijama, ljudi koji odlaze odavde i sećamo se onih primjera u Slovačkoj i ne znam, nekim drugim zemljama, ja i ne uspevam to sve da ispratim. Da se vratim na priču o ženskoj... To je interesantno, zato što sad tokom pandemije smo imali najveći povratak ljudi koji su živjeli u inostranstvu, jeste, zato što tamo nisu imali nikakva zdravstvena jeste prava, niti pa ko za šta su radili. Pa jasno, pa jasno. Ono što ja mislim jako važno istaći je do koje mere su te ženske organizacije, od kojih mnoge isto preko 20 godina su aktivne. Znači, ženske organizacije su godinama bez sredstava, na volonterskom principu, bukvalno na ono ličnom entuzijazmu, držale SOS telefone, sigurne kuće i tako dalje. Znači, naša država je davno ratifikovala takozvanu Istanbulsku konvenciju Saveta Evrope, još 2005. ja mislim, ako se ne varam, je jedna od prvih u regionu. Savet Evrope usvojio konvenciju koja se zvanično zove Konvencija za eliminaciju svih vidova nasilja protiv žena i devojčica. Mislim, aha, se tako zove, ali svi zovu Istanbulska konvencija. To je jako zanimljiva materija i važna materija, jer ona između ostalog jasno propisuje šta su obaveze svake države koja ratifikuje tu konvenciju u smislu podrške ženama koje su žrtve nasilja, u smislu podrške finansijske i druge pružaocima usluga koje idu za tim da se, da kažem, nasilje spreči, da što manje je prisutno i tako dalje. Naša zemlja je davno tu konvenciju ratifikovala, ali još uvek ne ispunjava svoje obaveze u smislu finansiranja, kažem, tih lokalnih usluga, SOS telefona i tako dalje. Hrvati su sad nedavno ratifikovali konvenciju, ako se ja ne varam. To je bila takva bukvalno ulična borba između s jedne strane ženskog pokreta, s druge strane katoličke crkve. Aha, pa zato što, kako kažem, država... Aha, zato što... Pa zato što i kod nas još uvek, a pogotovo do pre neku godinu, se pitanje nasilja, pogotovo partnerskog nasilja, smatralo za privatnu stvar. Nije privatna stvar. Aha. Jel? Mislim, ako neko bije svoju ženu ili bije svoju majku ili šta god, to nije nešto što treba da ostane u četiri zida, jel? Apsolutno. Znači, apeli, komšije, prijavite, policijo, reaguje, a ne da dođeš i kažeš, e, aj smirite se, nemojte to, i onda svašta čitamo po novinama. Mislim, ova zemlja je 18. maj proglasila za dan sećanja žrtve femicida. Znači, svake godine više od 30 žena umre u ovoj zemlji zato što ih je neko prebio ili ubio. 30 godišnje? Više od 30. Više od 30. Ali u proseku. Da. I iako je naša država donela različite zakonodavne... zakonodavna rešenja koja zaista žele da ove probleme reše, zakon o sprečavanju nasilja u porodici, izmene u krivičnom zakoniku i tako dalje i tako dalje, nasilje, kako kažem, se ne smanjuje značajno, jer to je dugoročan proces gde moraju svi faktori da budu uvezani. Naravno. Svi faktori, svaki element priče od centra socijalni rad do tužilaštva, do policije, do lokalnih organizacija, do mora da funkcioniše. I na sve to, izvini, tu stajem, na sve to je mnogo važno da se nasilje ne promoviše kao poželjno ponašanje, kao recimo u nekim realitijima, jel? Znači, imamo nacionalne frekvencije prepune rodno zasnovanog nasilja, a onda očekujemo da sutra neko ne ubije svoju bivšu partnerku, jer ne može se pomeriti sa tim da je ona rekla izlazim iz ove. Kad sam pričao sa Slavicom Radovanović, ona je baš pričala da je i ogroman porast sada tokom, tokom pandemije bio unutar porodice gde deca nisu deca, to su već odrasle osobe koje i dalje žive sa roditeljima, svoje stare roditelje maltretiraju. Da, i pa sigurno. To je isto veliki... Mislim, to je globalni problem, nismo mi se izuzetak. No, znači, no, globalno no, je zabeležen značajan porast porodičnog nasilja, nasilja u porodici, zato što, mislim, prosto ljudi su, kako kažem,
ono, bili zaključani, prinuđeni da, mislim, sve najbolje, ja mislim svaka kriza donosi da, najbolje i najgore u ljudima. Kako neko ko ima ideju sa željom da pomogne može da uđe u celu priču? Kako, odakle neko ko ima dobru volju može da krene, pojedinac, da okupi grupu oko sebe? Ajde, da možemo to nekako iz prve ruke, otprilike, kako danas neko ko vidi problem, znači, najjednostavniji način pridruži se već postojećoj nekoj organizaciji, verovatno, ali eto, neko je našao neki problem koji ne postoji, ili je rešen u nekom drugom gradu, a nije rešen u njegovom, ili u njegovom mestu, ne mora bude grad. Kako pojedinac da krene? Pa, sa puno strpljenja, ja bih rekla, i entuzijazma. Zato što, zato što, ne, ali ovaj, mislim da je jako važno da se prepozna da ljudi to rade svaki dan. Udružuju se i pokreću različite inicijative i tragaju za podrškom tim inicijativama. Mi kao fondacija, tradicionalno, što bi se reklo, podržavamo i registrovana udruženja i neformalne grupe. Znači, ti i tvoja dva prijatelja, poznanika, ljudi koji su se prepoznali da vam je stalo da rešite određeni problem, uvijek možete da nam se obratite i da vidimo kako mi možemo da vam pomognemo da se taj problem reši. Troje ljudi je minimum za APR. Pa ne tako. Mora da bude. Troje ljudi, ja sam eto tako rekla, troje ljudi je minimum za registrovanje udruženja. Da, u pravu si potpuno. Da. Ovaj, u tom smislu, recimo, naše zakonodavstvo, baš, da kažem, opet zahvaljujući civilnom sektoru i zakon o udruženjima koji imamo i koji je, ja mislim, 2010. 2011. donet, i zakon o zadužbinama i fondacijama, koji je malo iza toga isto usvojen. Oni su vrlo, da kažem, kvalitetni zakoni. Neke stvari nisu međusobno usaglašene, ali to nešto što se prepoznaje kao univerzalna sloboda udruživanja, kod nas, barem formalno, kad je u pitanju zakonski okvir, nije ni na koji način ugrožena. Ono što jeste problem je podrška finansijska i na drugi način. To me interesuje, zato što ljudi koji žele da reše nešto smatraju da nemaju financija, videli su tamo neki konkurs, negde im je konkurs negde izašao. Znači, otprilike u nekoliko pojednostavljenih koraka, koji je korak od ideje do love? Do realizacije. do dobijanja finansiranja da se problem reši. Otprilike u isto godina koliko postoji TRAG, odnosno BCIF, toliko postoji naš program koji se zove Aktivne zajednice. I to je negde naš, ono što bi se reklo, grassroot, rasadnički, ja volim da ga zovem rasadnikom, zato što je to program koji zaista podržava te male grupe koje su se juče osnovale ili juče, mislim, figurativno govorim, koje imaju jako male prihode ili su bez prihoda do sad bili, nije to nikakav uslov, i koje mogu biti neformalne i tako dalje, i oni mogu, i nije ni na koji način tematski ograničen. I to se i kroz neke evaluacije koje smo radili pokazalo kao najbolji način, inkubator. Da je to neka vrsta i inkubatora, rasadnika, a i neka vrsta domino efekta. Jer ljudi vide šta je neko drugi uradio, vide da je to moguće, i onda to pokreće neke druge, ono, by proxy, što bi se reklo, neke druge inicijative. I zaista ljudi su izuzetno inovativni, ljudi koji se prijavljaju su izuzetno inovativni, a mi smo se potrudili kao fondacija u međuvremenu da im taj posao olakšamo, tako da mi kroz javne konkurse, svi naši konkursi su javni, znači nije ono ti si sad došao pa mi kažeš imaš ideju, ja kažem jao baš si super, evo podrška. Znači svi imaju iste, da kažem, uslove konkurisanja. I ljudi koji o tome odlučuju, nismo mi u fondaciji, kažemo ok, ispunjavate uslove ili ne ispunjavate, ili ne znam, fali vam ovo ili ono, ali imamo i savetodavni odbor i odbor za dodelu donacija, to su ljudi koji su nezavisni, koji su volonteri takođe, i koji na osnovu nekog svog znanja i svega onoga što dobiju od podataka koje je prezentovano, izaberu najbolje. Jer opet, nažalost, nama se dešava da mi imamo između 2 i 3 ciklusa aktivnih zajednica godišnje. Stvarno? Da.
Ja sam mislio samo dva puta. Pa, neka dva, neka tri, bilo je godine kad smo imali samo jedan, to opet zavisi od finansiranja, jer i mi zavisimo od svojih donatora, da. A donatori često vole da budu, kako kažem, kad neki program traje 20 i nešto godina, ja bih očekivala da kažu, vidi, program traje 20 i nešto godina, hajde da podržimo ovu uspešnu priču, da ne kažemo brend. Ne, hajmo nešto drugačije, inovativno, hajmo iz početka i tako dalje. Tako da, u stvari, obezbediti sredstva za taj program nije ni malo lako i zaista zahvalni smo našim institucionalnim donatorima. Hajmo samo, znači, to za ljude koji gledaju, znači, samo da napravimo pregled, a imate aktivne zajednice, zelene ideje? Aktivne zajednice su, da kažem, taj rasadnički program. Pored toga, mi imamo različite programe kroz koje onda organizacije koje ipak imaju malo, da kažem, veće kapacitete, ambiciju, neku dugoročniju viziju, ideju, mogu da se, da kažem, razviju dodatno i mogu da podignu i svoje ambicije i svoj uticaj u zajednici i tako dalje. Tako da sa jedne strane recimo imamo program koji, ovo što si pomenuo, zelene ideje, to je program koji ima za cilj da podstakne razvoj socijalnog preduzetništva, što je nešto što je civilni sektor toliko dugo radio u ovoj zemlji, opet dosta neprepoznato. Mi smo tek ove godine u februaru dobili dugo očekivani zakon o socijalnom preduzetništvu koji, ako se ne varam, tek od 1. avgusta ili 1. septembra zaista i stupa na snagu, ali to je groundbreaking to situacija. To sam posebno već odvojio da te pitam šta je doneo zakon i ostalo, možemo to da ostavimo i za kasnije, ali možeš i sad ako želiš. U najkraćem, država, odnosno donosioci odluka su prepoznali da socijalno preduzetništvo je neki, ili socijalna ekonomija, solidarna ekonomija, različiti se termini koriste, nije samo nešto što je socijala. Nije samo nešto što služi za zadovoljavanje neposrednih potreba u situaciji kad ljudi ispadnu iz sistema, treba im profesionalna rehabilitacija ili tako nešto ili tako nešto. Znači, nego jednostavno da tu postoje i različite vrste mogućih angažmana i različite vrste udruživanja za ostvarivanje ekonomske delatnosti, sve dok ta delatnost ima za cilj da određeni deo sredstava uloži u pitanja od društvenog značaja. Znači, ne znam, ja mogu da imam agenciju za čišćenje. Ako ja, sad da ne pogrešim, 30 ili 50%, čak mislim da je 30% u zakonu, posto svojih prihoda ulažem, recimo, u podršku organizaciji koja se bavi, podržava decu bez roditeljskog staranja, ja sam socijalno preduzeće. Znači, ja poslujem na tržištu, mogu da budem firma, zanatska radnja, mogu da budem deo, ali mogu da budem i udruženje, mogu da budem i fondacija, mogu da budem i zadruga. To je nešto što do skoro su donosioci odluka odbijali. Ne, otprilike, to je privredna delatnost. Koji su benefiti onda za to preduzeće? Pa benefiti su ti da to preduzeće funkcioniše i posluje po ekonomskim pravilima, ali nije cilj tog preduzeća stvaranje profita. Da, da. Cilj tog preduzeća je da stvori dodatu vrednost koja ima svoju društvenu ulogu. Dobro. I da kroz to ulaganje u društvena, odnosno pitanja od opšteg značaja, bilo da su to socijalna, zdravstvena, bilo koja druga, da kažem, pomogne rešavanju problema u svojoj zajednici. Umesto da profit ide pojedincu koji je vlasnik, profit ide udruženju koja se brine za druge ljude, ide nekom centru koji podržava, ne znam,
decu koje su sa posebnim potrebama, stare i tako dalje. Ne razumem koncept zašto ne bi otvorio obično preduzeće normalno i otvaraš realno u Aperu i nema podela socijalno i nesocijalno, koliko ja znam. Ti jednostavno samo razumem sad šta me pitaš. Šta je logička razlika? Vidi, šta ja je... koliko znam, nekoliko uspešnih socijalnih preduzeća su baš to firme koje su osnovala udruženja, evo svi znamo za taj primjer Bagel, koji je Atina, znači organizacija, ženska organizacija koja se bavi podrškom žrtvama trafikinga, osnovala kao firmu i prihod ide, da kažem, radu udruženja. Kroz tu firmu žene koje su bile žrtve nasilja ili žrtve trafikinga dobiju mogućnost da imaju neku vrstu profesionalne prakse, nečega s čim tim nekim znanjem i iskustvom sutra mogu da odu negde drugde da rade, da kažem, imaš tu vrstu ekonomske, ne znam, rehabilitacije, prosto da nađu neko svoje mesto u društvu, da ne ostanu stalno u tom nekom stanju žrtve, traume i tako dalje. Ali imaš i udruženja koja jednostavno kroz delatnost udruženja ostvaraju ekonomski prihod, jer mogu da ga ostvaraju i ne žele da prave firmu. Ali to je socijalno preduzetništvo i kao tako treba da bude prepoznato. Nadam se da će taj zakon da pomogne, naročito u ono što je najjednostavnije, a što mislim da ljudi ne prepoznaju dovoljno, to da se prave preduzeće koje će omogućiti zapošljavanje ljudi koji su, ono, koji su pred penzijom, a koji više nisu ono, u mogućnosti da budu, da kažemo, kompetitivni na tržištu rada redovnog. Hoćemo da se vratimo još malo na ove male inicijative, na početak, na rasadnik. Taj deo mi je negde najvažniji, jer imam utisak da sam kroz ovih nekoliko programa na kojima sam radio poslednjih 7-8 godina video jako mnogo lepih nekih malih inicijativa i negde su ljudi mnogo uvijek bili zainteresovani za taj deo kako početi. Imaju ideju, a ne znam kako. Da, pa evo, mislim, mi smo recimo u prethodnih nekoliko godina podržali neka stvarno baš zanimljiva udruženja koja su, iako bi možda neko očekivao preći doći iz nekih gradskih sredina, došli iz nekih seoskih sredina. Tako da smo recimo podržali sad u posljednjem nekom periodu organizaciju koja se zove Sejači sreće iz Varvarina, odnosno iz sela pored Varvarina. Znači, to je malo selo gde su ljudi se organizovali, pokrenuli celu zajednicu, aplicirali na aktivne zajednice, dobili sredstva za podršku, tamo se organizovali, svako je nešto donirao, napravili su, mislim što bi se nekad zvalo moba, napravili su tu neku, da kažem, akciju u zajednici, ali vrednost tog programa je ne toliko, ja bih stvarno rekla, u, na primjer, konkretnoj inicijativi koju mi odobravamo, jer to su obično projekti koji traju tako između 6 mjeseci, godinu dana, nekad i mnogo kraće, i vrednost naše podrške nije veća od par hiljada evra, mislim između 350 i 400 hiljada dinara recimo po toj inicijativi, što ovako ne deluje malo, ali nije ni mnogo realno, mislim znamo svi kako brzo troškovi idu, i uglavnom u velikoj meri su to i volonterske akcije, nisu ljudi dodatno sad plaćeni da nešto rade, nego je to uglavnom za te neke materijalne troškove. Pravimo kampanju, gradimo igralište, farbamo ogradu, čistimo šumu od ne znam čega ili reku i tako dalje. Ali ono što u stvari, ja mislim, najveća vrednost je ta mobilizacija zajednice. Jer onda ti ljudi imaju neku vrstu, dobiju neku vrstu, validira se njihov napor. Znači, neko ko, nije ono kao ja budala vidi čime se bavi, mislim, nego okej, ti donosiš neku vrednost u tu zajednicu i onda neke druge ljude uključuješ i onda i oni hoće da nešto urade. Kako kaže Derek Sivers, prvi pratilac je onaj koji transformiše budalu u lidera. Pa, znaš, kao, a najbolja stvar je kao ako nađeš nešto super, kao podrži. Kao, pa jeste. Da. I ljudi onda hoće da se uključe i nekako i onda i oni hoće da daju neki svoj doprinos. Što više ljudi, to lakše za uključiti se. Pa jeste. I ono što je sjajno, to što mi stvarno
stvarno vrlo često vidimo da te neke neformalne inicijative, to im je onako baš bukvalno testing, neko igralište za, za isprobavanje nekih mogućnosti, pa se onda, mi imamo kriterijum po kome možeš dva put da dobiješ podršku iz aktivnih zajednica, posle toga se računa da već negde si stao na noge i vrlo često mi ili ulaze u neke naše druge programe, otprilike trećina organizacija prođe kroz, onako što bi se reklo, ima taj neku trajektoriju školovanja kroz tragove programe, a ili se obraćaju drugim donatorima. Mislim, ja ne mogu ni da nabrojim sve organizacije koje smo mi po prvi put podržali, a za koje posle jako puno, da kažem, donatora koji možda imaju ili striktnije politike ili možda nisu toliko prisutni na terenu pa ih ne vide, ne čuju na početku, ih zdušno podržavaju. A kako podržavate neformalne grupe? Taj da mi nije jasno. Pa, lepo. Kad se hoće, sve se može. To je, oni moraju da, da registruju organizaciju na kraju puta? Ne, uopšte ne. Ili... Ne. Postoje dva, ajde kažemo, osnovna modela na koje je moguće da se to radi. Mi se, smo se opredelili za drugi. Prvi model bi bio ti par prijatelja ili ovaj kolega, saradnika, ste neformalna grupa. I vi nešto radite, a mi vam plaćamo račune. Znači, treba mi da odštampam materijale, meni štamparija pošlje račun, ja ga platim. Treba mi da, ne znam, okrečimo, pošlje se. I to se, neki od naših kolega u regionu, pa čak i ovde, to tako rade. Znači, operativno oni plaćaju te troškove. Mi smo se opredelili za drugi model, koji nam se čini mnogo svrsishodniji, jer gradi poverenje i gradi partnerstva. A to je da neformalna grupa uspostavi partnerstvo sa već registrovanom organizacijom, najčešće i sobstvene zajednice, i onda preko te organizacije, koja je neka vrsta fiskalnog agenta, idu sredstva. Ja mislim da je to mnogo bolji model, jer mi njima poklanjamo poverenje, jer sad mi da kontrolišemo svaki rad, mislim, mi kontrolišemo da se, ne, da, se, da se ne greši kad dođe do finansijskog izveštavanja, mi to sve kontrolišemo. Ali hoću joj kažem, na taj način oni preuzimaju odgovornost za svoje aktivnosti, za svoje troškove, za to što rade i dodatno grade partnerstvo sa tom organizacijom koja opet ima svoju odgovornost da taj proces... Da, kako oni ostaju neformalni? Oni mogu da ostanu neformalni jer mi njima... Mi strateški ne podržavamo pojedince i mi nemamo ni zakonsku mogućnost da neformalnoj grupi mi ne uplaćujemo novac ni na čiji lični račun. Razumem. To mora biti račun pravnog lica. Pravnog lica. Ali kažem, umesto da idemo na ovaj prvi model, mada ga sad smo ga i koristili u jednom najfenomenalnijem programu koji smo pokrenuli pre 2 godine, a to je sufondacija lokalnih zajednica, to je onako next level podrške. Taj model smo primenjivali jer zato što su to buduće lokalne fondacije, jako je teško da oni grade tu vrstu partnerstava, kad one sutra treba budu grant makeri u svojim zajednicama. Tako da smo tu recimo direktno plaćali troškove, ali to je izuzetak, a ne pravilo. Kroz aktivne zajednice imamo ovaj model. Znači, organizacija i to stoji u ugovoru. I postoji treći kao ja ću da napravim organizaciju. Naravno, ali tad već ne pričamo o neformalnoj grupi. Da, pričamo o organizaciji koja je možda nova, tek je osnovana, ko je osnovao, šta je radila do sada i tako dalje, ali nije više neformalna grupa. Meni je zanimljivo što neki donatori od, ne znam, EU do nekih drugih organizacija u skorije vreme kažu, jao, kao, pa treba da podržavamo, da budemo fleksibilni, pa neformalne grupe, mi smo u fazonu. Da su bili svih ovih godina, mislim, mi to radimo onoliko. Zato što, zašto ljude terati da sad se po svaku cenu pravi udruženje. Mislim, kad ljudi mogu nešto da urade i bez toga da im piše u APR-u matični broj. Ovo mi se dopada ovo kao proksi udruženja. Ovo mi se dopada, ja jačaš i to udruženje. Jeste i onda jedni od drugih uče. Ovi kažu, aha, čekaj da vidim kako se to radi. Aha, kako radiš čuveni dnevnik blagajne? Kako radiš taj dnevnik blagajne? Kao, kako sad pravdaš te troškove? Mislim, nije to posao fondacije, kao što smo mi, oko praćenja i podrške nekome ko dobije grant od par hiljada evra, 5.000 evra recimo, evo sad kažem, je isti ili teži nego da smo nekome dali 50.000 evra.
Super. Zato što su iste vrsta poslova, a vrlo često organizacija koja recimo dobije 5000 evra nema znanje, nema iskustvo, greši ne zato što hoće da nešto pogreše, nego zato što ne znaju bolje, uče. I to je sjajno. Na greškama svojim, tuđim, uče i sve su bolji. Ali hoću da kažem, to je dosta zahtevan posao. Ne da sad nama dižem spomenik, ali mnogo je važan posao. Jer je mnogo, kako kažem, zahtevnije, ali s druge strane i mnogo nekako inspirativnije raditi sa organizacijama koje tek kreću, nego sa onim koje su već, što bi se reklo, uigrane. Mi smo pre nekoliko godina, sad već ne mogu se setim nikoliko, po prvi put podržali organizaciju Sačuvajmo selo iz Priboja. To je jedna od, pomenuo si malo pre Vanju, Malina Stanojević, koja je jedna od tih fenomenalnih žena. Vrlo je zanimljivo da u tom nekom civilnom okruženju jako puno žena, pogotovo na lokalu, koje nekako su, ne znam, pokreću sve to. Ona je pokrenula, dobila je podršku kroz aktivne zajednice jedno pa još jedno i pokrenula u stvari to je seoska sredina, okolina Priboja, planinski kraj, rasuta sela, nije ono Vojvodina šor pa kao tu smo blizu. Ali ona je tom svojom fenomenalnom energijom te žene nekako okupila, pokrenula. Onda smo ih mi preporučili, tad je Delta fondacija imala taj program Zasad za budućnost, onda su one kupile plastenike, pokrenule proizvodnju. Pa, kako kažem, prosto transformisale prvo sebe, onda kroz to udruženje, onda tu sad, onda ih pomaže UNDP, onda dolazi, ne znam, udruženje poslovnih žena, pomaže im da se ono tehnički opismene, poklanjaju im neke, ali hoću kažem ta trajektorija, uložiš neko ko je izuzetno vredan podrške, a takvih organizacija zaista ima, i te kako, ne ostaje skriven, prepoznaju i drugi donatori i žele da podrže i nama je zaista jako, kako kažem, nagrađujuće kad znamo da smo neku priču pokrenuli iz početka. Evo sad skoro recimo je opet ženski centar Užice koji ima jedan od najznačajnijih na temu socijalnih preduzeća ekonomskih aktivnosti vezanih za reciklažu tekstila. Dobro. One godinama, znači ženski centar Užice koji, kako kažem, i podržava žene žrtve nasilja, kroz to socijalno preduzeće se delom finansiraju. Sad su imale recimo nedavno akciju na crowdfunding platformi donacije.rs, donacije.rs i prikupile su sredstva za svoj web shop. Dobro. I ne samo što su prikupile sredstva za web shop, nego što je onda valjda kako je krenula akcija i postale su vidljive, dobro nije ostalo skriveno, onda je, ako se ne varam, jedna agencija uletela i rekla mi ćemo da vam uradimo pa, to. Pa taj vam je čudno što ste skupljali. Pa da, ali one su... Ne bi došli do njih da nisu krenuli sa kampanjom. Upravo to. Da, one su pokrenule kampanju i onda su dobile tu podršku i sad mogu ta sredstva na drugi način da ulože. Da, interesantno. Sve više lokalnih organizacija se okreće crowdfundingu kao, odnosno grupnom finansiranju, kako se to zove, grupno finansiranje na bazi donacija, kao načinu da prikupe sredstva, ne samo da prikupe sredstva, nego da okupe zajednicu i da postanu vidljivi. Sve je zajednica. Jeste. Sve je zajednica. Zajednica želi da prestane da bude publika, želi da učestvuje. Jer jedno ti je kad imaš samo publiku, a drugo je, ja gledam, i mediji su sad skroz prešli na decentralizovano finansiranje, na pretplatu ka sadržaju, na svemu ovome. Da. Ali ovo mi je interesantno, ovo kad pričaš o nekim super organizacijama koje su eto tu i koje su prisutne godinama. Meni tu sjajna paralela sa startupima, gde imaš situaciju da fond finansira 100 startupa da bi dva uspela. I mislim da je tu malo bilo dosta
neke negativne priče o nevladinim organizacijama, o civilnom sektoru, kako gomila tih projekata je samo prošla da bi prošla, da je gomila para tu potrošeno, da ništa nije urađeno, ali gomila tih nekih stvari koje su uspele, koje su urađene i dalje traju i koje su danas sjajni primjeri, ne bi funkcionisali bez da nisu postojale te organizacije tada. Apsolutno. Ja ne mogu to dovoljno da podvučem, zato što očekivati da ti jednokratno podržiš jedan projekat i da to sutra leti i da, mislim, kao kažem, perpetuum mobile još niko nije izmislio. Da. Last time I checked. Tako da, to je stalni posao i to je u stvari kreiranje jednog okruženja u kome je to društveno poželjno ponašanje, ne znam kako to da kažem drugačije. Znači, da ti se angažuješ od svojih osnovnoškolskih, srednjoškolskih dana kroz volonterske akcije, da prepoznaješ zašto je važno da pomogneš drugome, zašto je važno da podržiš određenu inicijativu. Da počistiš da kraj, sutra, da posadiš drvo. Da. Bravo. Znači, da sutra ne okreneš glavu i kažeš, ja, mislim, nego da svoje neko vreme, da prosto, kako kažem, da se to tebe, da je to nekako samo motivacija, ali da je to baš društveno poželjno ponašanje. Kao što kompanije ulažu, mislim, možda neki ne bi, ali piše im u izveštaju, pa to neko gleda, pa će da se potrude da urade najbolje što mogu. Mislim, a stvarno, svaka im čast svima. Mislim, meni je žao što zbog zakona o oglašavanju, zakona o marketingu i tako dalje, zaista se kroz medije mnogo manje čuje o tome šta sve kompanije, mala srednja preduzeća, porodične firme kidaju. Mislim da onako koristi malo ovaj ulični rečnik, ali zaista kidaju. To je fenomenalno. Ima jedna strane, dobra reč iz uličnog rečnika, malo pre mi je palo na pamet, da se iscimaš. To je ono fenomenalno pa objašnjenje ovaj, za sve te aktivnosti. Kao, pa jeste, pa da. To je nešto ekstra. Ono što... Pa da, ali ja mislim da ljudi... Ljude treba ohrabriti i ljude, mi imamo nažalost u našem jeziku čuvenu izreku dobar čovjek gotova budala. Mislim, ja mislim da je to jedna od najpogrešnijih izreka koje postoje. Ali imamo i dobro se dobrim vraća. Upravo. Hoću da kažem da se svaki trud i angažman u tom smislu isplati i da se nama i kroz praksu, ne samo kroz teoriju, mi smo zaista praktičarska fondacija, iako smo deo tog nekog šireg filantropskog okruženja, ne samo u zemlji nego i globalno, članica smo te najveće filantropske platforme Wings, gde onda kroz različite izveštaje, studije, analize, ti pratiš trendove, pa vidiš, aha, mi smo ovde bolji, loši, gde stojimo, kako stojimo i tako dalje. Malo se i mi volimo da se merimo. Svako se meri sa sebi bliskima. Znači, iskustveno se vidi da ovo što si malo pre rekao, ne žele ljudi samo da gledaju, da budu posmatrači, nego da učestvuju, da svuda, u svim slučajima gde su aktivisti, organizacije iskoračili u svojoj zajednici i mobilisali ljude, krenuli od vrata do vrata, organizovali ulične štandove, napravili humanitarnu akciju, napravili humanitarni bal, prodavali neke proizvode i tako dalje, da su dobili podršku. Znači, bukvalno nije dobio samo onaj koji nije pitao. To je jedna od zaista zaključaka nama daje priliku da organizacije koje su već stasale, hajde da kažemo, provedemo kroz neke druge programe koje organizujemo, a koji se tiču jačanja njihovih znanja i veština, kapaciteta za tu neku održivost finansijsku. Znači, mi učimo organizacije kako da prikupljaju sredstva u svojim lokalnim zajednicama. Mislim, to su mobilizacije lokalnih resursa, ali znači, bukvalno oni prolaze treninge i prolaze iskustveno kampanje koje njima pomažu da se oprobaju. Bez obzira za šta je, da li hoće da opreme kulturni centar, da li hoće da obezbede sredstva za nešto što je njihov, da kažem, neka kampanja, da li hoće, kad god se obraćaju građanima, kad god se obraćaju lokalnim kompanijama,
to i tekako prepoznato i iz godine u godinu mi vidimo da oni prikupljaju sve više sredstava za sve kraće vreme. Čak i u vreme krize, uopšte to, mi smo u ovom periodu pandemijskom organizovali program koji sad nazivamo Akademija održivosti, uspešni fundraising Akademije održivosti i tako dalje. Ljudi su bez problema za vrlo kratko vreme prikupljali sredstva. Što opet govori o tome da već postoji unutar zajednica kultura davanja i jedna vrsta kritične mase, da ljudi znaš, ne gledaju s nepoverenjem, da im je sasvim ok da im se neko obrati. Možda ćeš donirati, možda nećeš. U tom smislu, šta je naša uloga? Da tu kulturu promovišemo, da s druge strane dajemo podstice organizacijama i recimo kažemo, evo, ako vi u svojoj zajednici prikupite 100 dinara, mi ćemo vam donirati još 100. A to je matching, dinar za dinar. Dinar za dinar. Da. I to onda, to sve motiviše. To motiviše njih da kažu, aha, čekaj, ako skupim dinar, dobit ću dva. Da, da. To motiviše onog što je darodavac, koji kaže, aha, ako dam dinar, na moj će doći, još neko će dati. Da, da. I to se stvarno pokazalo kao odličan model. Odličan model za nešto što u stvari je, kako kažem, ide dalje i gradi dalje. I malo je u paketu sa našim inatom, ona kao, daću ja, ako je dao on, daću pa ja. Pa jeste, pa da, ali to je, ja mislim da je to zaista vrlo, kako kažem, legitiman način prikupljanja sredstava i onda su organizacije na najrazličitije načine uvek kreću iz svog neposrednog okruženja, od svojih prijatelja, od ljudi koji ih razumeju, koji saosećaju, koji isto uviđaju značaj tog problema, ali dalje šire to neko svoje, i tu se najrazličitija partnerstva sklapaju. Mi smo sad nedavno izdali dve publikacije i stvarno pozivam tvoje slušalce, gledalce, da posete sajt tragfondacija.org. Imamo nacionalnu i regionalnu publikaciju. Nacionalna se zove A šta ako može? A regionalna se zove Znak da može. Aha. A obe se odnose na primere, to su uspešne priče, jako su zanimljive, uspešne priče upravo tih udruženja koja su pokrenula lokalne akcije, prikupila sredstva, ispunila svoj cilj da, kako kažem, imaju novi kulturni centar, da imaju novu socijalnu uslugu, da se čuje za kampanju. Bilo je recimo udruženje Da se zna, koje je važno u smislu promocije zaštite prava LGBTQ zajednice. Oni su napravili partnerstvo s jednom od najuspešnijih marketinških agencija. Njima je McCann radio Odričem se kampanju. Ne znam da li se ispratio u medijima. Mislim da jes. Znači, praktično je bila kampanja i to su radili pro bono. Aha. Hoće velike agencije da rade, a njima je to isto, to je playground. Njima je skroz ok da urade jednu kampanju godišnje, znači ono dve neke sjajne stvari, pa i to je deo njihovog odgovornog poslovanja. Apsolutno. I dobiju nagrade, još pride upravo to, znači ti možeš bukvalno, to je taj izlazak iz kutije, što bi se apsolutno rekao, da ti možeš, ne znam, isto je bilo neko partnerstvo, ja se oduševio sa onom drugom, ono, kad ti budeš želala, ili kao kad, u smislu kao kad, tako je naziv kampanje, nešto, kad ti budeš spremna, kao da govoriš. Da, razumem, da. Isto je bilo, to je isto neka velika agencija radila, isto sa nekom organizacijom. McCann je radio ovo za Da se zna, Odričem se, a recimo radili su u Crnoj Gori, mi kažem, znamo kroz ovaj ženski program, pošto je regionalni, da su radili za Centar za ženska prava neželjenu kampanju, koja je bila izuzetno vidljiva i čak do neke mere i kontroverzna, ako možemo tako da kažemo, ako je direktno ukazala na prisutan problem, ja mislim se to stručno zove prenatalni femicid, gde se namerno prekidaju trudnoće ukoliko postoji indicija da je ženski plod u pitanju. To je situacija.
I oni su radili tu kampanju i to je izazvalo baš veliku buru u, u crnogorskoj javnosti. Pre 26 godina to je bilo predmet viceva. Ali to je stvarnost koju mi živimo. Mislim, prosto današnja, da kažem, medicinska dijagnostika to omogućava. Omogućava da se jako rano utvrdi ovaj pol buduće bebe i nažalost, sad da ne širimo temu, te stvari se dešavaju, namerni prekidi trudnoće. Čovječ. Zbog toga. Leo Burnett, ako se ne varam, je radio pre neku godinu sa Autonomnim ženskim centrom, gde su, ako se sećaš, to isto bilo onako in your face kampanja, isto su radili pro bono, nije svako delo umetničko delo, gde su imali one velike, kako se zovu ono kao na stanicama, oni što svetle, tu nisu billboardi, nego oni kao gde su prikazivali snimke, recimo rengenske snimke polomljenih kostiju ili ožiljaka ili takvih stvari koje su nastali direktno kao posledica nasilja. I to je bila kampanja sa ciljem da u stvari ukaže na te strašne posledice. Kontaktirajte velike agencije ako imaju prostora. Pa, ja mislim da je, kako kažem, ta, opet vraćam se na to saradnju između poslovnog i neprofitnog sektora, prilika ima više nego što možda neko misli. Ali to mi je sjajno ono što si rekla, kao nije dobio podršku, neko nije pitao, znaš, ima utisak da ljudi dosta imaju utisak da je to iza nekih zatvorenih vrata, da je to negde, ono, mislim, okej, mora da ima neku strukturu, mora da ima neki smisao, mora da prođe neku selekciju. Ja se često pitam koji su to neki projekti koji ne dobiju dovoljnu medijsku pažnju, a jednostavno su sjajni u nekoj svojoj, koliko nam u stvari trenutni medijski prostor onemogućava da čujemo koliko se nekih sjajnih stvari radi oko nas. Pa, medijski, ja stvarno nisam stručnjakinja za komunikacije, mogu samo da govorim iskustveno. Prvo, medijski prostor je, postoji velika razlika između nečega što je, ja zovem, nacionalni medijski prostor, bez obzira da li su u pitanju tradicionalni kanali, televizija, radio, pa čak i sad i internet, mislim, to je već tradicionalno, ili su u pitanju, recimo, lokalni mediji, lokalni portali. Mi, recimo, imamo, mislim, vidimo to po našem klipingu, da lokalni portali jako puno objavljuju lokalnih priča. I ti u stvari te priče vidiš, one su objavljene, samo, znaš, možda nekome u, ne znam, Smederevu nije važno šta radi okular iz Ćićevca, mislim, a nisu daleko, ili nekome u Užicu nije baš najjasnije šta radi neko u Požegi. Mislim, u tom smislu ne postoji ta vrsta, da kažem, ono, sad, da ti ispratiš, jer su to uglavnom manji portali koji su usmereni na direktno lokalnu publiku. Ali po meni je to i dovoljno. Znaš, ono što je drugo pitanje je kako ti prevodiš pod znakom navodnika, to je jedna od mojih onako stalnih opsesija, što bih rekla. Znači, imaš lokalni nivo koji vibrira, gde su ljudi i zabrinuti i očajni ponekad zbog nedostatka sredstava, zbog nemogućnosti da nešto urade jer imaju nekog lokalnog moćnika koji im prosto ne da, zbog činjenice da, hajde da ne zaboravimo, ova zemlja je sve starija i sve praznija. Mi imamo situacije u nekim mestima, pogotovo jug, jugoistok Srbije, gde smo pre nekoliko godina mogli da nabrojimo 6, 7, 8 inicijativa. Danas možda radi jedna, funkcioniše jedna. Ne zato što su ostale lenje, nemaju pa... Tih ljudi nema više ljudi. Nema. Oni nisu čak više ni u Beogradu ili neko već, oni nisu više u zemlji. Otišli su i neće se vratiti. Ili neće uskoro. Ali opet imamo i neke druge inicijative, ljudi koji su se vratili, pa neke stvari pokreću i tako dalje. Šta sam htjela da kažem? Poluprazna su i vojvođanska sela, čoveče. Pa ja mislim da demografija je jedna od nedovoljno, da kažem, prisutnih tema, ali u smislu, opet, tu nešto mora da se uradi ili treba da se radi, a ja nekako nemam utisak da onako sve je nekako bombastično. Meni nije logično, a smatram sebe dosta racionalnom osobom, da ti više pažnje ulažeš u to
bar medijski se to tako, meni tako deluje kao građanke ove zemlje, da ti sad pokušavaš nekog iz Kalifornije da vratiš. Aj prvo da neko iz Smedereva ne ode. Jo! Mislim, ove lokalne inicijative po meni pomažu da ljudi ne odlaze. Ne što one njima pružaju neku egzistenciju, nego što im pružaju nadu. I što im pružaju uverenje da su promene moguće. I da mi smo u stanju da te promene izvršimo. Nije to uvek jednostavno, nije to uvek pravolinijski, ali svedočimo pozitivne promene. Svedočimo da su životi velikog broja ljudi bolji zahvaljujući tome što se neko iscimao. Iscimao, da. I ja sam zaista, kako kažem, ja mnogo volim svoj posao, mnogo volim, imam ogromno poštovanje i ljubav prema svom timu i prema svim ljudima koji su, da kažem, u tom nekom širem ekosistemu, što bi neke kolege... I voliš da se cimaš. I volim da se cimam. Ali zaista, ja stvarno verujem da, kako kažem, to je samo daješ i dobiješ više za uzvrat i daješ još i dobiješ još više za uzvrat i tako dalje. E sad, da li su to sve stvari usaglašene? Da li ti imaš situaciju da bukvalno, to sad opet da ne idem u neke usko stručne teme, da u jednom trenutku pet donatora podržava jednu temu jer je ona sad u hajpu, a neko drugi nešto nema veze. Dobro, ima to smisla kad su veliki problemi bila ona jasno. Situacija kad su se ukrenuli kao sad pomažemo saniranje poplava jer ne, mora naravno, da se saniraju. Naravno. Ali hoću kažem, ponekad zaista imaš situaciju da se na neke teme bacaju pare, aha. Pa onda imaš i te neke veštače proizvedene inicijative, aha, sad tamo ima para, mislim, nije sve ružičasto. Zaista ima jedan manji, ja bih rekla, broj, da kažem, tih nekih oportunističkih inicijativa, koje su danas se bave ekologijom, sutra se bave ovim, prekosutra se bave onim. Imamo situaciju u kojoj ponekad... To je stari mit da su, da li u Srbiji više novca dobijaju dobri pisci projekata ili dobri projekt. Pa dobro, za šta, ali na ovom nivou to su mali projekti, nema tu, mislim, to je mnogo više za neke velike ove evropske i to projekte. To. Mi smo recimo, nisam ti odgovorila na ranije pitanje, za aktivne zajednice i za neke druge programe koji su tako, koji rade sa tim organizacijama koji su zaista u nekim ranim fazama razvoja, recimo Snažnije zajedno. To je jedan segment našeg tog velikog ženskog programa gde podržavamo te neke up and coming, što bi se reklo, ženske inicijative, koje su zaista tek nekako pokrenute, prepoznale su neke probleme u svojim zajednicama i onda ih pomažemo im da stanu na noge, da tako kažem, pa ih posle uključujemo u te neke malo dugoročnije programe podrške, koji su i dve, i tri i više godina. U svakom slučaju, mi smo bukvalno napravili, na primjer, u okviru konkursa kao neku vrstu stripa. Znači ono, kao malih ilustracija koje ti jasno pokazuju koje su faze prijave, ovo što si me pitao. Znači kako se prijavljuje, šta radiš, koliko to otprilike traje i tako dalje. Prosto da malo učinimo to i atraktivnijim, ljudi mislim vizualno više reaguju. Instrukcije kao u avionu. Pa bukvalno, pa jeste, bukvalno. Stavite prvo sebi pa onda detetu, da, bukvalno to. A s druge strane smo i proces prijava pod znak navodnika pojednostavili u smislu da umesto da oni sad dođu sa već gotovim projektom, pa sad onda mi kažemo, a zašto ovako, zašto? Hajde koncept, hajde ideja, par paragrafa, da vidimo šta i kako. I onda ćemo mi sa vama da radimo, da vam pomognemo, da to što je zdrava ideja i realna potreba u zajednici se pretvori u nešto što je pristojno, lepo napisan projekat, zdrav budžet i sve ostalo. I to je, ja mislim, jedna od tajni našeg uspeha sve ove godine i trajanja. Mi nismo ATM mašina. Znači, ko konkuriše... Bankomat. Bankomat, hvala.
ko... Hoću pare, kako da, da ih dobijem, to je to. Ko konkuriše, dobit će finansijsku podršku ako je bolji od nekog drugog, po svim kriterijumima i transparentnim procedurama, ali u skoro svim situacijama i skoro svim programima dobija i priliku da uči od ljudi koje mi obezbedimo kao stručnjake, mentore, savjetnike, od drugih kolega koji dele slične probleme, pa se kroz tu neku peer podršku mnoge stvari iskristališu, saznaju kako si ovaj biznis plan, zašto si ovo i tako dalje. Znači, taj proces ulaganja u znanje, deljenje znanja, kapacitete lokalne je, mislim, nešto što je mnogima i važnije od onog granta jednokratnog ili nekog drugog koji su dobili. Mislim da je svojevremeno kad smo, evo, mi smo se tako i upoznali kroz ovaj program Superste, koji je Erste banka sprovodila, učesnici su često taj edukativni deo programa navodili kao značajniji za svoj razvoj i za to što im je, da kažem, ta inicijativa donela, nego sredstva koja su bila važna i praktično nezaobilazna da bi to sproveli u delo. Naravno. Ali ovo ostaje kao neko trajno ulaganje. Da, novac, to ono što ljudi ne razumiju, novac je gorivo. A ti moraš da sklopiš neko vozilo da negde da sipaš to gorivo. Mislim, pa upravo veš, to. Tako da, upravo to. Ali, ili ako znaš kako da taj novac pronađeš, odnosno da nađeš svoje saveznike u zajednici, onda to nije... ono, jednokratno dobio sam ribu, nego... Pa da, da, nego sam naučio da pecam. Ali šta je meni u stvari jako važno? Meni je jako važno to što sam ja zajedno sa tobom, znači kroz Superste, kroz pomažem Milanovu organizaciju iz Niša, tamo sam čuo gomilu nekih planova koje mladi žele da sprovedu u delo. Na jednom programu sam radio sa Smart Kolektivom. Ja sam video jako mnogo mladih, čak i ne ni mladih, u nekim projektima ljudi koji imaju neke dobre ideje, imaju neku inicijativu, žele da urade nešto dobro i mene to strašno motiviše. Međutim, kada pričam sa ljudima van tog nekog babla, pa čak i babla, da, van nekog svog okruženja, kao šta ti daje pozitivu, šta ti daje tu neku motivaciju, kao gde ti vidiš, sve je crno, sve. I onda kao, pa ne, postoji jako mnogo ljudi, ali se o njima ne priča, upravo iz te neke, možda stalno vraćam priču na istu vodenicu, ali šta je sa onima koji nisu dobili Virtus nagrade, koji su ispod crte, koji nisu dobili nagradu, šta je sa onima koji su konkurisali na dosta nekih projekata gde su bili pobeđeni sa nekima, ko je bolje pisao projekat, koji su zbog neke problematične stvari. Šta je sa tim nekim inicijativama, sa tim nekim ljudima koje su, eto, čak i neke stvari koje rade, a koje nisu dovoljno vidljive? Kako da tu stvar proširimo? Pa, ja sam ranije pomenula da je potrebno strpljenje. Mislim, ne u smislu sad kao ajde strpljen spasen, ali u smislu da nijedan, ja mislim, ni u poslovnom okruženju nije svaki projekat uspešan. Ili možeš da imaš sjajnu ideju, svašta si nešto uradio, znaš da si uradio najbolje što može, ali prosto postoji neko bolje u tom trenutku od tebe. Jel? Ali to nije razlog da se odustane. Mi kao fondacija isto konkurišemo za sredstva. I mi smo neko odlučuje o našoj, što bi se reklo, sudbini. Samo što su naši budžeti mnogo veći i što ako mi ta sredstva dobijemo, moći ćemo da podržimo x broj organizacije, inicijativa. Ako ne dobijemo, neko drugi će to uraditi na bolji ili na gori način. Hoću da kažem sledeće. Mi se trudimo kao fondacija, a ja mislim da i dosta kolega to radi, da zaista poboljšamo i svoje komunikacione veštine i da poboljšamo načine na koje promovišemo te inicijative.
video materijale koje snimamo, pa objavljujemo na društvenim mrežama, podatke, izveštaje, fotografije sa akcije i tako dalje. Zaista verujem da će, da to ljudi vide. Imali smo prošle godine kampanju, to je bila i regionalna kampanja, mi smo kao fondacija članica jedne mreže koju zovemo SIGN. To su slične sestrinske fondacije u praktično svim zemljama regiona, osim Albanije. Zvali smo je Dobro društvo. I tu su isto bile te priče ono, sa, od krvi i mesa o nekim ljudima koji svaki dan nešto rade da svoje okruženje učine boljim. Tu kampanju je videlo na mrežama preko 700.000 ljudi. Mislim, to ja mislim nije mali broj. Pa nije. Virtus prošle godine kad nismo mogli da pravimo ceremoniju koja je obično... To je domaći jezik, to je 20 miliona potencijalno gledalaca, ili tako? Da. A, pa jeste, ali ovo je bila nacionalna kampanja, mislim ovo što sam pomenula, tako da ovaj, Virtus recimo koji obično kad pravimo ceremoniju 200-250 ljudi je prisutno na ceremoniji puta članovi njihove porodice, poslovne, novinari, sve što ono kad krene kliping posle Virtusa, to je onako reka bez kraja. Ali prošle godine kad smo snimili video, jer smo morali u tim uslovima pandemije, taj video je, ja mislim, videlo negde oko 13.000 ljudi. Mislim, kako kažem, kao da su bili na toj ceremoniji. A to je opet, kako kažem, u nekim opet relativno ograničenim uslovima, jer nismo, niti imamo puno sredstava, niti imamo jako mnogo kapaciteta da sad, što bi se reklo, pršti. Ne radimo teme koje su možda na prvi pogled super atraktivne, pa recimo nismo puno prisutni u nacionalnim medijima, iako često, evo, naše... Mi volimo da komuniciramo na način da se, da govore ljudi koji podržavamo. Kad smo slavili 20 godina, tragovih 20, napravili smo seriju podcasta gde su govorili, bilo je, ja mislim, 6-7 podcasta, gde su govorili stvari organizacije koje smo mi podržali kroz sve te godine. Od te duge, novosadske biciklističke inicijative, ženskih organizacija. Mislim, prosto oni ljudi govore to što oni rade. To je važno. Mi smo pozadinci, što bi se reklo. To je naša uloga. Ne da sad mi sebe, ne znam, promovišemo. Meni je bilo stvarno smešno pre 5-6 godina. Ne znam zašto i kako, ali su nas tabloidi uzeli na zub i povezivali sa inicijativom Ne davimo Beograd u tom trenutku, žuta patka levo-desno. I onda su rekli, trag fondacija malo poznata javnosti, kao da smo mi neki tamo neka služba, nešto. Dobro, ko sporede se za drugom pet. Pa da, ali šta hoću da kažem, mi smo svojevremeno i ime promenili, znači Balkanski fond za lokalne inicijative, koji zvuči ovako vrlo bubbly, bacif, smo promenili u trag, što nam se činilo da mnogo više komunicira sa domaćom javnošću nego sa strancima, od kojih, nažalost, i dalje najviše para dobijamo. Ja volim da se šalim malo gorko da su naši donatori poreski obveznici, ali, nažalost, drugih zemalja. Jer mi od države naše ne dobijamo sredstva. Jer sredstva koja su i na raspolaganju su takva da ili mi za njih ne želimo da konkurišemo, jer bismo time bili konkurencija ljudima koje podržavamo. Pa da. Ili su jednostavno u nekim oblastima u kojima mi nismo prisutni. Tako da naša je negde stvarno želja i namera da to tragamo za dobrim inicijativama, da one uz našu podršku ostavljaju trag u svojim zajednicama. Malo smo se igrali jezikom, ali prosto da mi budemo ta support organizacija, a da organizacije dobiju priliku da se razviju, da građani koji ih podržavaju ovo što nisu više posmatrači. Ja ako dam novac nekome,
mene, ja podržavam to što oni rade. I zanima me to što oni rade. I sutra ću ponovo podržati. Prosto to tako ide. Kapiram. To je ta vrsta, kako kažem, i legitimiteta koju te organizacije onda i vuku. Zato mi ih podstičemo da se što više obraćaju građanima. Jer ako tebe podrži određeni broj ljudi, mislim, kako kažem, neće oni sutra reći, a ja sam im dao novac, ali u stvari oni su tamo neki šarlatani. Nego će reći, aha, šta ste uradili, da vidim, aha, super, kako ja mogu da pomognem, hajde sutra ovo, ono, mislim, prosto to je jedan onako efekat lavine, najlepše moguće. Kad si, kad već pominješ vaš međunarodni fundraising ili ti prikupljen sredstava, koliko je trenutno ono naskakanje na trend, koliko je trenutno dominantna priča u Ukrajini? Pa ovde ne toliko. Mislim, ne znam na što tačno misliš. Pa, generalno, koliko misliš da će ovaj, a, to će, da će, to će uticati na lavinu upravo tu? I, ili ti naskakanje na trend međunarodnih organizacija u smislu pomoći toj krizi koja... To se već sad vidi. Mm-hmm. To se već sad vidi i već sad kasne određeni fondovi iz Evrope ili iz Amerike, mm-hmm, odnosno direktno se preusmeravaju ka podršci, kao što smo imali sve vremeno 15. 16. veliku, mm-hmm, veliki taglalas migrantske krize, da, da, i dolazak ljudi sa Bliskog istoka, i to ja mogu sad sa tim da uporedim s tim što je ovo, ja mislim, na mnogo većoj skali. Mi nismo humanitarna fondacija, mm-hmm, tako da smo mi recimo i te 15. i 16. Sa fondom B92, mm-hmm, pokrenuli nešto što smo nazvali Infopark, i to se posle osamostalilo, ali naša namera nije bila toliko da, da kažem, uđemo u taj humanitarni teren, ali jesmo prepoznali potrebu i podržali jednu grupu volontera u tom trenutku, da ljudima koji su tako, mislim, iz neke Sirije, Afganistana, Pakistana, odakle god, došli i zatekli se u Srbiji, u parku kod, mm-hmm, autobuske stanice, sećaš se, to je bilo tad ono baš... Sećaš se onih... Da im pružimo najneophodnije informacije, gde da idu, kome da se obrate, šta je procedura, jel hoće traži azil, neće, gde mogu, prosto ta vrsta opet podrške, mm-hmm, i usluge koju smo pružali kroz tu inicijativu toj populaciji. Nismo nikad ulazili, kažemo, taj, niti ćemo u taj humanitarni deo. E sad, ne znam, nekako to deluje onako iz neke svakodnevne perspektive jako daleko, mm-hmm, ali ja mislim da ova situacija u Ukrajini zaista dramatično i dugoročno menja naše živote, ali to ćemo, mm-hmm, tek videti. Pa evo, i Beograd je pun, i Rusa i Ukrajinaca, pa ćemo vidjeti najjednostavniji uticaj, ono, najobičniji, a ja sam već imao goste koji su pričali kako je to humanitarna katastrofa, koja će tek zahvatiti celu Evropu. Da, da. Infopult, jer postoji infopult za ljude koji žele da se bave civilnim društvom, koji žele da se bave radom na projektima. Pa, i taj ne. Kao ovo sad što si ispričala, da, kao infopult, sve vreme pokušavam da napravim neku putanju za ljude koji bi želeli malo da pomognu jače. Mislim da nam treba jačanje još malo civilnog društva. Pa da, ja mislim da su putevi razni, uh-huh, nisu baš mnogo strukturisani, ali opet zato što jedan od zakona koji čekamo, a to nije odgovor na tvoje pitanje, je između ostalih i zakon o volontiranju. Uh-huh. Trenutno zakonodavni okvir za volontiranje je jako nepovoljan. Uh-huh. I ja mislim da je to jedan od, ne isključivi, razlog koji sprečava i organizacije da nekako mobilišu veći broj volontera, a i ljude da to volontiranje, kako kažem, prepoznaju kao nešto što sutra možda im donese poene na fakultetu, mm-hmm, ili može da im pomogne da dobije neku stipendiju, ili prosto može da im pomogne da uspostave neke odnose
koji će im sutra, mislim, nije to, nije pitanje transakcije, ok, mm-hmm. ja ću sada volontiram da bi, ne znam šta, ali opet kažem, šta je društveno poželjno ponašanje? Jel doniraš? Mm-hmm. Imaš pravo na poreske olakšice? Ili nemaš? U našoj situaciji, nažalost, građani nemaju nikakve i jedna smo od retkih zemalja u Evropi gde građani koji doniraju, a ogromna sredstva građani doniraju. Po prvi put građani više doniraju nego ceo poslovni sektor. Od SMS-a, jel koliko ide u projekat, a koliko ide u telekom operaterima, porezima i ostalo? Ja mislim da skoro sve ide u projekte. Ja mislim da to zavisi od pojedinačnih ugovora koji se urade. Stvarno ne bih ulazila u tu... Mi nemamo, recimo, humanitarni broj. Mm-hmm. Jako je teško dobiti humanitarni broj. Mi nemamo humanitarni broj, jer opet dobro, kažem, okay, mi smo... Dobro, naću, da. Baš mi to ta tematika me jako interesuje, naročito sad sa ovim statistikama koje sam čuo u tebe. Jeste. Pa, jako puno građani... Građani se najviše angažuju za teme koje su to, urgentne, gde oni vide konkretnu promenu, gde mogu da pomognu da se nekome, ne znam, izgradi kuća, da se neko dete dobije odgovarajuću negu, da se pomogne neka porodica koja je baš u nekom jako teškom stanju i tako dalje. A negde bih ja volela da verujem da će u nekom narednom periodu i građani više ulagati u neke teme koje su dosta na... ajde kažemo u zapečku, uh-huh. kao što su kultura, kao što su inovacije, uh-huh. kao što je sport, kao što, mislim, prosto neke stvari koje izlaze iz onoga što su već tradicionalno teme, a to su zdravstvo, uh-huh. prvo, na prvom mestu ubedljivo, pogotovo posle pandemije i tokom pandemije, podrška smanjenju siromaštva, mm-hmm. Podrška ono, ugroženim grupama, obrazovanje. To je super što obrazovanje sve više raste, ali opet se postavlja pitanje do koje mere je to nešto što je infrastrukturno, ajde da sredim školu, a do koje mere je ono što bih ja rekla da je ono softver. Sistemsko. Da, sistemsko, ali neka nova inovativna rešenja u obrazovanju, prosto koja doprinose da danas sutra bude taj veći broj volontera, ovo što si pomenuo. I da se vratim tu na tvoje pitanje. Znači, različite ljudi na različite načine ulaze u aktivizam. Neki zato što ih je muka naterala. Neki, kao recimo ove neke razne ekološke organizacije koje tamo brane planine da ne budu divlji rudnici preko noći, čuvaju reke ili ne znam već šta. Neki ljudi zato što zaista žele nešto da urade i da pomognu. Mi smo recimo, evo, zanimljivo je, sad nedavno podržali jednu organizaciju koja se bavi mladima, regeneracija, koja pomaže mladima da, kako kažem, da shvate do koje mere treba odgovorno da se ponašaju kad je u pitanju konzumacija alkohola, konzumacija droga, da izbegnu situacije koje ih vode, mislim, kako kažem, ja sam stvarno generacijski daleko od tog sveta, ali shvatam do koje mere je to pitanje koje je jako važno za tu populaciju i do koje mere takva vrsta jedne pozitivne, ne kao jao narkomane mali, nego slušaj, ako izađeš, pazi, obrati pažnju ili nemoj ovo ili uradi ono. Mislim, prosto iz jednog pozitivnog diskursa mogu da pomognu mladima da urade jednu vrstu odgovornog izbora. I oni recimo tu sarađuju sa našom kancelarijom za prevenciju droga. I to je, mislim da se tako zove, znači kancelarija za borbu protiv droga, znači koja je jedan od sjajnih primera državne institucije koja je vrlo otvorena, čak ono, u nekim širim evropskim okrivima se nalazi kao jedna od institucija koja je vrlo otvorena za uticaj i za saradnju sa civilnim sektorom, što opet pokazuje da može kad se hoće.
Pa naravno. Pa evo sad Bob, sa Bobom Živkovićem sam pričao, mi pričao o čuvenom eksperimentu sa miševima i kao miš koji je izolovan i koji ima kao drogu, koji ima heroin i vodu, on će da se navuče na heroina, a miš koji živi u dobrom okruženju, okružen drugim miševima, neće nikada proba. Ljudi, ja mislim, što nekako bude manja retorika o stranim plaćenicima. Dobar. Ili o leba bez motike. Ili o raznim drugim opcijama koje, da kažem... Magla se sama prodati. Da, da, koje na negativan, nažalost, način prikazuju šta sve aktivisti rade i na lokalnom i na nacionalnom nivou, mislim da, da promena te vrste diskursa će pokazati i, kako kažem, ukazati tim nekim mladim ljudima da je to nešto što je, kažem, društveno poželjno ponašanje, što im otvara priliku i da steknu neka iskustva, veštine, znanja. Da ne ulazimo sad u jednu temu koja je meni opet... Ja ne mogu da verujem da smo već ono ohoho i prešli 2 sata razgovora. Znači, ja bih mogla s tobom da pričam satima. Hoćemo da pomenemo, s obzirom da je trag na nastao iz Bacifa, mislim da bi bilo lepo na kraju da pomenemo Aleksandra. Apsolutno. Ja sam im pomenula i u Virtus govoru. Nažalost, napustila nas je Aleksandra. Ajde. Mislim da je jako važno odati priznanje i stalno se podsjećati i prisjećati ljudi koji su uticali da neke stvari danas pod znak navodnika uzimamo zdravo za gotovo. Da imamo uređen zakonodavni okvir za, recimo, fondacije i zadužbine, mnogo bolje nego što imaju neke mnogo razvijenije zemlje, da imamo jedan studiozan i strateški pristup razvoju filantropije, da smo skočili na svetskom indeksu davanja sa 120 i nekog mesta. Mislim da ne ulazim sad u kritike metodologije, nije metodologija baš fenomenalna, ali je činjenica da smo mi uspeli u roku od par godina da skočimo sa 120 i neke, nekog mesta na neko 47. ja mislim, što pokazuje da su određeni trendovi u društvu dešavaju. Neko ko je svojim znanjem i upornošću i nekom ličnom hrabrošću i odgovornošću svedočio da se sve može kad se hoće i da se mogu graditi partnerstva i sa snažnim neistomišljenicima uz puno poštovanje međusobno. Jedna od takvih ljudi koja je zaista do posljednjeg dana nesebično delila sve što zna, sve što može, prenosila sve što je, da kažem, sposobna da generiše na mlađe ljude, učestvovala praktično u konsolidaciji Trag fondacije dok je bila Balkanski fond za lokalne inicijative i vodila ga, bila u upravnom odboru, osnovala Katalist, sarađivala sa mnogobrojnim ljudima, neka vrsta, da kažem, sive eminencije u najpozitivnijem smislu civilnog sektora, bila je Aleksandra Vesić, naša drugarica, sestra, koja nas je, nažalost, prerano napustila krajem prošle godine. Meni je baš na ličnom nivou vest koju smo mi primili bila nekako simbolična, zatvorila krug. Novembar, 18. novembar, ako se ne varam, ili 17. bio je četvrtak, sećam se. Bili smo u Sarajevu. Grupa fondacija koju sam pomenula, Sign,
Na završnoj konferenciji dugogodišnje inicijative koju smo zajednički sprovodili, kolege iz Mozaika iz Sarajeva su nam bili domaćini i tu smo nekako svi zajedno okupljeni primili vest da je Aleksandra, da nije više sa nama. A to mi je bilo simbolično zato što je Aleksandra jedan od, da kažem, idejnih tvoraca te mreže 2008. 2009. godine, kad mreža nije imala ni finansiranje, ni, da kažem, aktivnosti, nije bila prepoznata kao jedan od najboljih primera dobre prakse dodeli donacija u regionu od strane Evropske komisije itd. itd. Znači, ona je bila taj neki idejni tvorac, ona nas je okupila na neki način, davno, davno, pre nego što sam ja i svoj neki profesionalni razvoj vezala za trag, i nekako smo opet bili zajedno kad smo se sa njom opraštali. Ja se zaista nadam da ćemo biti u prilici da nekako joj odamo dug i poštovanje i ljubav koju zaslužuje i koje je s nama delila, i time što ćemo u narednom periodu pokrenuti jedan fond praktično za stipendiranje mladih žena, profesionalki koje ulaze u te neke svoje profesionalne vode. Aleksandra je po svom obrazovanju bila inženjer elektrotehnike. Stvarno? Da. I ona je, da, ona je neki ekonomista, ona high level. Pa, ona je bila osoba koja to, znači, kako kažem, te neki svoj prirodno, ajde kažemo, talente i sve to, taj neki matematičko-inženjerski mozak je stavila u funkciju razvoja neprofitnog sektora. I to se tačno videlo po njenom pristupu, koji je uvek bio vrlo sistematičan, strateški postavljen, uvek je gledala, što bi se reklo, preko plota. I nekako ja se nadam da, eto, i trag i kolege iz Katalista koji je razvila nakon odlaska iz traga, i sve kolege i kroz Koaliciju za dobročinstvo i Srpski filantropski forum i tolike druge inicijative kojima je pomogla, će, da kažem, uvek ženske organizacije, ona je započela u stvari svoj aktivizam kao volonterka SOS telefona u Autonomnom ženskom centru, koji trag je nekoliko godina i podržavao i koji je jedan, da kažem, najistaknutijih ženskih organizacija i motora, da kažem, iza ženskog pokreta. Uvek je bila ponosna na taj svoj feministički background i vrlo ga je, da kažem, opet u svo poštovanje prema neistomišljenicima isticala, borila se za one koji su manje privilegovani, za prava osoba s invaliditetom, za dostupnost, mobilnost, za sve ono za što prosto, kako kažem, ostaju kao neki njen legat i da kažem, putokaz za mnoge od nas. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala tebi na pozivu. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast jedan. Ovo je bio moj razgovor sa mojom dragom prijateljicom Biljom iz Trag Fondacije. Hvala vam što ste nas gledali, hvala našim sponzorima. To su Beans Kafa i MVP Workshop. A za kraj, naša zajednička prijateljica, inače gošća u ovom podcastu, poslala mi je neke knjige koje treba pokloniti ili ti davati. Međunarodna pomoć, hajde da je nazovemo tako, operativni menadžment, dosta teška, i globalna knjiga slučajeva iz društveno odgovornog poslovanja, hajde tako da nazovemo. Napišite u komentaru za koju ste knjigu zainteresovani. Ako ste stigli do kraja ovog podcasta, zaslužujete to. Napišite u komentaru i poslaću vam knjige besplatno, samo platite poštarinu. Hvala i vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.